Zavisi s kim pričam, tako i reagujem. To govori ovo tvoj, da sam kontraverzovat. Ja od početka zastupam tu tezu. Bio sam u Arsenalu, trenirao tamo sa njima, pričao sa Wengerom. Gledao sam video njegov, highlights. Kao on će da ide verovatno kao ako zvezda tebe ne pusti i tako dalje. Ovako privatno su sedeli. I sećam se tog videa, ja mislim da je to važno, dosta jednostavno vrstu podrške. Da mi verujemo u njih. Da su oni ti. Jer naši igrači kad izađu protiv bilo koje reprezentacije, oni veruju da mogu da pobede. Ta 2 puta kad sam dobio karton, ja sedao na klupi. Čak nisam ni stajao. Pozdrav, još jedan razgovor na YouTube kanalu Lesto. Kada sam najavio ovaj razgovor na Instagram profilu, napisao sam namerno malo da bih provocirao publiku, možda najkontroverzniji srpski trener trenutno. Ne zbog ponašanja, naprotiv, nego zbog toga što je dosledan u svojoj ideji. Jovan Damjanović, mogu da kažem i moj prijatelj. Jovane, prošle godine si napravio izuzetan uspeh. Igrao si polufinale Evropskog prvenstva za igrača do 17 godina. Odveo si TSC u knockout fazu Evro takmičenja i neki tvoji igrači iz tih U17 su debitovali za A tim, što takođe smatram uspehom, neki u onoj godini, neki u ovoj. Međutim, mnogo ima ljudi koji imaju mišljenje o tebi, o tvom načinu igre. Dug uvod, ali da li ti deliš to mišljenje? Da, hvala ti pre svega na pozivu da mogu da gostujem kod tebe u emisiji, podcastu, kako god. Veliko mi je zadovoljstvo. Pa dobro, drago mi je pre svega da smo prezentovali neki fudbal i sa kadetima i sad sa TSC-om, da ljudi imaju mišljenje. To jeste negde cilj da smo poslali neke poruke, da smo nešto drugačije prezentovali, neki drugačiji fudbal i to je ono što me jako raduje. S druge strane, kad pričamo o mladim igračima o reprezentaciji, to je i primarni cilj bio. Mi jesmo bili među 3 ekipe u Evropi, veliki uspeh za nas kao zemlju, ali suština je da ti mladi momci nađu put i pre svega da naša A reprezentacija beleži dobre rezultate, da ima što više mladih ljudi koji su prošli kroz mlađe kategorije u A timu. Naravno, kao i sa TSC-om, za nekih 6-7 meseci uradili smo jako dobre stvari, neki istorijski rezultati i to sve, kao što si rekao, na jedan način naš, onako da jednostavno možemo da igramo neki kvalitetan fudbal i da se takmičemo. Dobro, a reci mi, kako ti reaguješ na tu priču o tom tvom stilu koji je da držiš zadnju liniju kao Barcelona ili Tottenham, kako jeste, sad će on to da uradi. Da li ti ljudi pričaju, kako reaguješ na to, kako reaguju igrači, možda mi kažeš kako si došao do toga? Znaš kako, zavisi s kim pričam, tako i reagujem. Tebi neću ništa da objašnjavam kao. Ali, pa dobro, uvijek je zanimljiv, fudbal je takav zavodljiv. Što se tiče igrača, ja sam imao stvarno ogromnu podršku, pogotovo i u reprezentaciji i u Topoli, gde su igrači stvarno super reagovali i to je osnovno. Igrači moraju da veruju u to šta trener hoće da radi, oni moraju da igraju kako trener želi, tako da susreli su se sa nečim, ajde kažem, verovatno prvi put u karijerama, malo ekstremnije fudbal, ali to je jednostavno fudbal protagonizma i svakom igraču, posebno talentovanim igračima, to prija. I ja sam im stvarno zahvalan i stvarno sa svim igračima s kojima sam sarađivao, bili su jako otvoreni za nešto novo i što je najvažnije, vremenom oni vide da su bolji kad igraju taj fudbal, kvalitetniji, to govori i jednostavno u Topoli, da ne nabrajam sad, pričat ćemo, ali jednostavno svi igrači su individualno bili jako kvalitetni i bolji, imaju mnogo veću vrednost nego što su imali i to je negde osnovno. I taj fudbal to donosi, pre svega da igrači da izgledaju kvalitetno i dobro, ne samo da imamo rezultat u Ligi konferencija kao što smo imali, jer kad imate najboljeg strelca ili drugog najboljeg strelca Lige konferencija, najuspešnijeg driblera Stanića, ne znam, Pantović, najbolji asistent Ćirković, pa neke transfere koji su se desili, koji će se tek desiti, to je za mene ne benefit, nego neko zadovoljstvo moje lično, kao trenera, neko koji je uticao na njih, na taj ambijent, da jednostavno pre svega ta fudbalska predstava bude dobra, a na kraju da ti momci igraju neki najbolji fudbal ili najkvalitetniji do sada u njihovim karijerama. Ja se nadam da će to biti naravno još bolje u budućnosti. A to što je stres non stop, to da li offside ili nije, kako to ti igraš, ako tako mogu da kažem,
evo, pomenuo sam možda 2 trenera ili 2 stila, ti me ispravi ako grešim, koja su tebi bliska. To je Anže Postecoglou, kojeg ti jako ceniš, iako je i on čovek koji je prilično kritikovan, i Hansi Flick iz Barcelone, njegovi rezultati su bolji su rezultati kluba posle izvesnog vremena, ali ljudi misle da je to neprimenjivo u našim uslovima. Kako ti reaguješ na to? Pa dobro, prvo mi smo igrali, ajde, kažem, taj fudbal koji smo hteli. Ajde, dva pitanja sam negde postavio, pa ću ti krenuti od početka. Prvo, to da je stresno, ja pre svega mislim da uvek smo, i pogotovo u Evropi, imali jednu ozbiljnu fudbalsku predstavu. Bilo je zanimljivo, ako dođe veliki broj ljudi na stadion, kao što smo igrali St. Gallen, da ima 60.000 ljudi, mi imamo obavezu da igramo neki fudbal kvalitetan, atraktivan i tako dalje. To je moj doživljaj, ja ne kažem da sam u pravu, nego ja imam tu vrstu doživljaja. I jednostavno te fudbalske predstave mora da budu na tom nekom nivou. Ovo je naš način kako želimo da izgledamo i generalno mislim da smo pokazali, meni je bar to bilo dovoljno, da možemo da igramo. Da nekako nije često čujemo, kažemo da, ali te igrače koje imaš, oni ne mogu to da rade. Ali oni su pokazali da mogu. I to je ono jako važno. Znači, kad dođemo, ne kažemo da, dobro, on ne može, daj da ih svedemo na njihov minimum, nego da maksimiziramo njihov kvalitet. Znači, svaki igrač ima više potencijala u sebi nego što nam se čini možda u prvom trenutku ili što smo ga gledali do sada. Jer imate situaciju da igrači igraju u nekim klubovima gde jednostavno klub se možda bori za opstanak, stalno su negdje u nekom drugom rasporedu, tako dalje. Imao sam dosta primjera takvih gde jednostavno da li je centralni bek ili neki napadač stalno udaljen 50 metara od gola i on igra pola godine ili godinu, tu mi nismo videli njegov kvalitet kakav je u 16 metara, on ili dolazi u 16 metara. Ili centralni bek, na primjer, možda je baš kvalitetan, može da brani dubinu ili sa loptom, dosta kreativan, ali on nema loptu. Tako da, kad ga dovedemo određenog igrača u te zahteve, onda možemo da kažemo da li on može ili ne može. I uvek postoje, naravno, oscilacije i tražimo najbolja rešenja, ali generalno, mislim su momci pokazali da mogu, posebno na 3 fronta da igra jedna srpska ekipa, Evropa, prvenstvo i kup. Sve vreme smo bili tu negde aktivni i naravno na kraju i beležili neke istorijske rezultate, ali što je još važnije, mislim su ti momci igrali kvalitetan fudbal, mogli sebe lično da prezentuju kao i klub, naravno na jedan dobar način. O čemu pričamo, naravno, samo neki moj doživljaj kako ja mislim i negde želim da moja ekipa izgleda, jer to je ono što ja verujem i mora da ide iz stomaka da bi igrači u to na kraju poverovali i uvek ima, naravno, nije to uvek glatko, ali kao i svaka ideja svakog trenera u svakom sportu, ne ide to uvek ovako, naravno, ima tu uspone i padove, ali na kraju ja uvek verujem da dođe nagrada. A da li misliš da ti je bilo teže ostvariti tu ideju u domaćem prvenstvu nego u Evropi? I ako jeste, zašto? Mislim samo da u domaćem prvenstvu mi smo igrali uglavnom na 2 ili 3 dana i mi smo stavili prioritet takmičenju u Evropi. Ja lično, zajedno sa mojim stručnim štabom, igračima, ljudima u klubu i jednostavno nam je Evropa bila prioritet i onda smo posle određenih putovanja i tako dalje dolazili i morali pobediti utakmicu da je naše prvenstvo skroz drugačije od prvenstva, odnosno utakmicu u Evropi. I mislim da smo imali tu dosta uspeha, pogotovo u prvih 6 meseci da smo, na primjer, od 6 utakmica 5, ja mislim, pobedili i da smo jedno bili nerešeno, odmah posle Evrope. I eto u Kazahstanu letimo, ne znam, tamo, nazad, igramo utakmicu, posle 2 dana igramo. Mi smo ekipa koja nije nijednu utakmicu odložila. U Srbiji se odlažu utakmice, ne znam da li drugi to rade, ja stvarno ne znam, ali jednostavno mi nismo odložili nijednu utakmicu, ili smo svaki put na 2 dana i igrači nisu kukali, nisam dozvolio, niti su oni sami. Da kažu, putovali smo, sad moramo da igramo i tako dalje. Jednostavno nije bilo izgovora. Igrali smo pun gas, pošteno i stalno smo se trudili da uživamo, da kažemo da to je privilegija što igramo na 2 dana, na 2 ili 3 dana. I jednostavno bili smo sve vreme aktivni na sva 3 fronta, uvek igrali fudbal koji mi želimo, naravno, na vas protivnik uvede u ono šta će se dešavati često, ne pitamo se uvek mi. Ne ide uvek utakmicu onako kako bi mi želeli, ali naša namera je uvek bila ista. Da igramo fudbal koji treniramo, ono kako mi želimo da se predstavimo i uvek da pošaljemo istu poruku, bez obzira da li igrali u Evropi ili u prvenstvu. Posebno u Evropi smo htjeli da budemo najbolji. Da budemo najbolji ono kako mi možemo da budemo. Mislim, u tom smislu jednostavno ne da iskoristimo tu priliku, ne znamo kada će biti ponovno. Tako da to je negde bila i moja poruka igračima da svaku utakmicu igraju, da se onako obuku najlepše što znaju i da budu najbolji mogući.
Da li si u nekom trenutku pomislio kada, na primer, si gubio od jermenske ekipe 1-3 ili kada si bio u nekoj situaciji gde imaš prečke stative, mislim da je bio Kazahstan, a oni pobede 1-0, da treba promeniti nešto? Znaš kako, čovjek je stalno, mislim, gotovo u ovom poslu, našem trenerskom, stalno imate sumnje. I sad samo da li te vaše sumnje mogu da jačaju vaše uverenja, ono šta verujete, koja je vaša negde osnovna ideja zašto ste uopšte tu. I mnogo mi je pomogla ta prva utakmica, svima nama, mislim, ne meni, nego svima nama u Kazahstanu, gde smo, ne znam koliko smo putovali, došli tamo, nismo znali šta očekujemo, međutim, sa onako velikom, nisam ja znao, iskreno, da li ćemo doći na taj nivo koji želimo, ali smo insistirali na tome. Mi smo utakmicu tu izgubili 1-0, međutim, imali smo blizu 30 udaraca na gol, 3-4 prečke, ne znam i tako dalje. I utisak svih igrača, nije važno moj, ja sam znao da oni to mogu i negde sam verovao da možemo dođemo do tog nivoa fudbala i verovao sam da ćemo pobediti utakmicu. Međutim, nismo uspeli. Ali važno su igrači vidjeli da mogu da igraju taj fudbal. I sama analiza te utakmice nije bila analiza rezultata, nego igre koju smo prikazali tu da vide da mogu da igraju Evropu na ovaj neki način i nešto naše zajedničko što smo uspeli da negdje iskreiramo u tom periodu. I posle te utakmice onda je bilo sve lakše. Jer su igrači sa verom ulazili u svaku narednu da možemo da igramo kvalitetan taj fudbal koji želimo da igramo i u Evropi. I onda su kasnije dolazile nagrade. Stvarno da uvek naravno postoji sumnja, ali nekako ja se vodim time da i kad god su krize neke bile i sad u Topoli i u reprezentaciji, trudio sam se da kad god ne ide, da još pojačamo tu osnovnu ideju na koji način želimo da igramo fudbal i da jednostavno se vratimo na osnovu, da još više verujemo u to, jer mislim da ja verujem da je to put. Jer samo na taj način možemo da prebrodimo krizu. Ako počnemo da sumnjamo i da negde sa strane imamo onako neveru, teško možemo da idemo dalje. Onda više nismo svoji i nekako uvek sam se trudio da na taj način izlazimo iz krize. Naravno, to nekad je uspešno, nekad nije, kao i u svemu. Ali to je moje neko onako doživlje da kroz to možemo da lakše izađemo iz krize i da još pojačamo veru. Citirao si ovde na početku odgovora nešto što si pročitao i što si mi rekao svojevremeno. Ti čitaš intervjue raznih ljudi i čitao si intervju čoveka za kojeg ja mislim da je najbolji sportista svih vremena i baš si mi rekao jednom, ako hoćeš da ponoviš, kaže, znaš šta, pročitao sam to i to je ono čemu ja razmišljam. Pa dobro, mislim, pričamo o Novaku, za mene isto sigurno najbolji sportista svih vremena i upravo to, da, jednostavno moramo da pre svega nijemo određeno uverenja, da ih formiramo. Mi ne možemo, ako jednostavno kad trener ne zna, trener ili uopšte u vaspitanju deteta, ako ne znate kojim bi putem to trebalo da ide, onda ne može ni dete da zna kako da se ponaša i tako i ka igračima. Da naša jasna bude uverenje ili ideja šta hoćemo, na koji način hoćemo da igramo fudbal i onda da pokušamo da budemo dosledni u tome. A te sumnje su konstantne. Verujte mi, konstantno vi sumnjate ne samo da li je to taj put, nego na koji način da dođete opet do nekog uspeha. I mi svi želimo da pobedimo, da nam ekipa izgleda dobro i tako dalje. Ali samo razliku prave sredstva koje koristimo da dođemo do toga. Na koji način mi želimo da dođemo do nekog uspeha. Kako u fudbalu, tako i u životu. To su samo razlike. Šta koristimo da dođemo do uspeha? To je onako kako ja vidim. Imao si zanimljiv razgovor u St. Gallenu sa trenerom, mislim pre utakmica. Bio St. Gallen kada ti je rekao, vi igrate ovo, vi igrate ono i kad si ti pomislio, jao, pa ovaj se spremao za utakmicu. Je li bio St. Gallen ili? Ne, trener Lugana. Trener Lugana je sjajan, jako dobar trener i oni su možda najbolja ekipa sa kojom smo igrali. Ali mi je to utisak i za njega, ali i za većinu trenera. Kad smo igrali, kad pročitam izjavu trenera pre utakmice, onako, bude mi, ne mogu da kažem, ali vidim da su ozbiljni. Da su ozbiljni, da se spremaju, da neke izjave, čak i trener Legije isto, kad je pričao nama, onako sa ajde da kažem, vrlo jasno, kao da su kod nas u stafu, vide šta radimo. To pokazuje negde onako fudbal evoluira, da se svi spremaju, imate mnogo mehanizama da uđete jasno, svaka utakmica je dostupna, bave se ljudi, veliki je broj u stafu ljudi i onako.
ozbiljno se spremaju. A kako tvoja uverenja ostaju čvrsta, pogotovo da ih preneseš igračima ako ne pobediš? Kako ti svoje uverenje učvrstiš? Znaš kako, prvo ne analiziram utakmicu samo po rezultatu. Nekada pobedimo i ja nisam zadovoljan kako smo izgledali. Neke pobede mi ne pričinjavaju radost, jer to nisu naše pobede bile. Nismo bili to što mi radimo, što treniramo i ja jednostavno nisam, mi ni stručni štab, dobar deo stručnog štaba, naravno, vi ste srećni, pobedili ste i idete dalje, daje vam pobeda neko zadovoljstvo za, ajde kada je trenutno. Ali jednostavno ne realiziramo uvek kad je poraz, da kažem, veliko očajanje, nego jednostavno, ako je bilo mnogo dobrih stvari, kao što je, ne znam, Astana ili neke utakmice, pokušamo da imamo šta je to bilo kvalitetno i dobro i uzrok poraza. Nije uvek poraz samo da smo mi bili loši ili da nije ideja vozila, nekada je protivnik bio mnogo bolji. Okolnosti su razne, tako da pokušamo da analiziramo utakmicu iz nekoliko uglova, pa da dođemo do toga da li smo na dobrom putu ili nismo. Naravno, nekad i ne ide u kontinuitetu, ne izgledamo dobro ili to što hoćemo da radimo ne donosi ništa, naravno da ćemo da menjamo i da se adaptiramo. Ali suština je da se, odnosno na svakog protivnika mi se adaptiramo i svaka utakmica je drugačija. Iako uvijek se trudimo da igramo Iako se ti uvijek trudiš da igraš zadnja linija na sredini terena. Kako ti je bilo, izvini, molim te, sad mi je palo na pamet, Degenek ti je došao tokom zimskog prelaznog roka, jedan jako pristojan, dobar, iskusan fudbaler, igrao svetsko prvenstvo, igrao u Zvezdi, igrao Ligu šampiona i tako dalje. Da li je to igrač možda sa najvećim iskustvom kojeg si trenirao ikada i možda sa, nemo kažem, rejtingom, ali bilo je tu jako dobrih fudbalera, ali čovek koji je za kratko vreme trebalo se prilagodi nečem novom, kako si njemu, na primjer, pristupio kad si razgovarao? Znate kako, što su veći igrači, to je lakše. On je ogroman profesionalac, igrao je 2 svetska prvenstva, sve što je prošao sa Zvezdom i veliki profesionalac generalno, ne samo što je ima to iskustvo. I vrlo brzo, on je 4-5 dana trenirao sa nama, uspeli smo da mu predstavimo onako za kratko vreme šta želimo da radi i on je bio u tome, verujte mi, utakmica protiv Zvezde, 4 treninga imao sa nama, bio je najdosledniji, najviše na tom insistirao, vodio zadnju liniju, jer jednostavno on je profesionalac, jasno mu je bilo šta hoćemo da radimo i stvarno smo tu utakmicu odigrali jako dobro, ali mi je to bilo fascinantno da jednostavno za kratko vreme jedan igrač, to je taj nivo profesionalizma. I drago mi je da je došao u Topolu, generalno mislim dobro i za njega, posle dugo vremena nije igrao, a i jednostavno takav klub zaslužuje, ajde kažem, jedno takvo ime da nekako malo i ovi ostali oko njega vide nivo profesionalizma, odnosa, rada i iako naravno u Topolu ima sjajnih momaka i igrača, fenomenalnih. Ali kažem, on je bio taj koji je za kratko vreme bio najviše u tome, jer jednostavno najlakše sa talentovanim ili sa kvalitetnim velikim igračima, pogotovo u reprezentaciji, naprimjer, kad sam radio isto, ovih su mladi momci, nemaju iskustva, ali to tako lako ide da je to neverovatno, jer su oni talentovani, njima je brzo sve jasno. A kada pričamo o talentovanim, mi smo govorili jednom, bili smo na radio televiziji Srbije i radili smo uvod u utakmicu Zvezda Bodo Glimt, bio je Zdravko Kuzmanović, s kojim si pričao nekoliko puta i privatno. I to je čovjek koji jako dobro vidi fudbal, mislim, i ja sam bio svedok, a i ti pogotovo. I pričali smo o Ognjenu Mimoviću. Kako ti vidiš u igraču nešto što drugi ne vide? Eto, na primjer, baš na Mimovićevom slučaju. To je bio igrač koji u jednom trenutku nije bio ni u ekipi, u klubu, a ti si ga hteo u reprezentaciji. Šta ti vidiš? Kako ti primetiš nešto što drugi ne vidi? Znaš kako, mislim, konkretno za Mimovića, on je u klubu igrao, ne znam, igra, ne igra, tako da ima jedan normalan status. Međutim, Zvezda igrala i nije bio deo reprezentacije nikad pre toga. Zvezda igrala Ligu šampiona sa Empolijem, u Beogradu bila 1-1 i onako je mnogo ozbiljna škola je Empoli, bila je zahtevna utakmica jako i jedan igrač na terenu koji je jednostavno sam išao, nosio, ali pre svega onako karakterom, onda i kvalitetom ima ozbiljnu moć je bio on. I posle utakmice jednostavno kad se vraćao, kaže, ljudi, ja moram ovog momka da neko naterao me svojim odnosom da ga pozove. I on je jako specifičan, ima dosta onako blag karakter.
I često treneri ako vide tako igrača, možda nekad kaže boli me ovo, nisam siguran, šta znam, treneri počnu da sumnjaju u njegov karakter, koliko je on gladan i tako dalje. Međutim, ja uvek drugačije nekako to vidim i ja mislim da su ti neki lideri i momci za koje često kažemo takmičari i tako dalje, nisu oni koji mnogo pričaju, nego ima tih nekih momaka koji su tihi, ali kad dođe teren, oni su pravi. I stvarno sam uverovao u to u početku, dok smo u reprezentaciji negde prošlo vreme, bio nam povređen pa se vratio. I dok je prolazilo vreme, upoznao sam ga malo bolje i on je toliko skroman i tiha, strašan potencijal ima. I baš jedna situacija, bili smo sa Francuskom, sad normalno igra desno beka i hteli smo da igra utakmicu, da igra levo beka. I ja sam onako u razgovoru, komuniciram često sa igračima i negde volim njih da osjetim, da vidim kako oni to vide i ja mu kažem, možeš da igraš levog beka sad sa Francuzima? On mi kaže, ma šefe, mogu, to mi još lakše. Ali lako lagano, on to nije, mislim, on to osjeća stvarno njima lakše, veruje da mu lakše da igra levog beka. Mislim, sve jednom. A vrlo je onako jednostavno skroman i ja volim takve momke, on kasnije, mnogo je hrabar i vidite, zbog svog karaktera, stava, naravno i potencijala, ostaje u Zvezdi skroman, a hrabar. Ostao u Zvezdi, našao svoj put i tako dalje i siguran sam da je pred njim lepa budućnost i pre svega za naš fudbal da bude dugo u A reprezentaciji. Ali je jako dobar momak. Nije onako, nema mnogo takvih momaka. Jako ima nekoliko ovih koji dolaze koji su sličnog kvalitetnog karaktera. Pomenuo si Mimovića, a sad mi padaju na pamet još neka imena, ali pre nego što nastavim, ti pričaš o utakmici sa Francuskom koju smo dobili na Partizanovom stadionu, je li to bila tamo? Ne, Ćele Vilutić u turnir do 19 godina. Mi smo povedali Francuze tu 3-1, reprezentacija 2004. godište generacija, sad su mlada reprezentacija, na primjer to je Matijas Tel iz Emer iz Bajerna ili? Matijas Tel iz Bajerna, da, pa onda iz Paris Saint-Germaina vezni. Igrao je još veliki broj igrača, sad vrednost tih momaka svih je ogromna neka. Mi smo povedali 3-1, odigrali jednu jako dobru utakmicu, onako, da kažem, egal utakmicu, povedali smo 3-1. Ima jedna strašna trka Matijasa Tela i Mimovića gde kreće da ga pretrčava i smo onako lagano ga reši i često komentarišemo to. Naravno, to je bilo pre 2-3 godine, ali tad je pokazao, da kažem, tu neku stvarno pre svega moć koju ima i u nogama i u telu, a on inače vezni igrač. Došao u Zvezdu kao osmica neka i uvek imao svest da nije uvek bio vezni igrač. Onda kad je došao na beka, onako nikad nije žurio, kad sam s njim pričao šta bi volao sledeći korak iz omladinaca, on kao pa možda još jednu godinu na mladincima ili negde niži, tako išao preko OFK Beograda, nije žurio. Jer je bio svestan da mu treba još malo taktički da namesti tu poziciju, onako, iz neke skromnosti, a veliko kvaliteta je onda našao put. Pomenuo sam tu utakmicu sa Francuskom, ali mene takođe zanima, to je jedna, čini mi se, od tvojih u reprezentativnom nivou značajnijih pobeda upravo zbog te razlike u, ne znam, rejtingu tih igrača, ceni tih igrača i tako dalje. Ali me zanima utakmica sa Poljskom u kvalifikacijama, jer Poljska bila kada mi je bila potrebna pobeda, ali smo u poslednjih 5 minuta primili 2 gola, tako nešto. Da. I ti si rekao da ti je ta utakmica, mi nismo otišli na evropsko, a ti si rekao, negde si mi rekao da ti je ta utakmica koja je zapravo bila stepenik da odeš na evropsko sledeći put. Je li tako nešto bilo? Možda mi malo... Dobro više kao neko, da kažem, iskustvo. Mi smo tamo do 2 minuta pred kraj negde imali, primili smo gol za nerešali smo pobedimo, vodili smo 2-1, ali bilo je jako interesantna utakmica u smislu na pola je padao sneg, pa su prekinuli utakmicu. Dobili smo crveni karton u, ne znam kom, 30. minutu, 25. i to bez ikakvog razloga dobio igrač koji nikad nije dobio žuti, a ne crveni. I upravo sa igrače manje smo postigli gol, poveli. I baš i Mimović na tu utakmicu igrao levo beka, pa je napao tamo neki prostor i sa igrače manje smo dali gol. Poveli, ali nekako kroz to iskustvo smo svi nekako rasli i onda kasnije sa generacijom 2007. godište imali malo više iskusno, jasnije šta nas negde čeka, da budemo svi kvalitetniji i bolji i onda smo došli do to. Kažem, jedan kontinuitet u radu jako važan da bi na kraju mogli da pomognemo tim mladim igračima da nađu put.
A koliko ti je ta utakmica teško pala, taj poraz, to je taj remi od Poljske, sa Poljskom, gde smo ispali, nismo otišli? Da, znaš kako, svaki poraz mnogo dugo traje i stvarno? Da, pobjede kratko, imaš noć, već sledeću utakmicu ti razmišljaš. Jednostavno, to je ta neka, mislim, mnogo lepo, naravno, kad se pobedi, ali kratko traje. Jer ti već uveče, sutradan razmišljaš sledećem protivniku, spremaš utakmicu i kratko traju ta zadovoljstva kada se pobedi, a porazi dugo ostaju, ne samo, naravno, taj nego većina tih poraza ostaju dugo. Ne znam kako je kod drugih trenera, ali kod mene je to onako, i uvek ih se negde i setiš, naravno, fokusiraš se na dobro, to prođe i učiš iz toga, nije to, ajde kažem, poraz, u sportu nema poraza, ali te neke lekcije su onako bolne, ali su, eto, potrebne. Da. A možeš li da mi ispričaš, molim te, anegdotu za Mihajla Cvetkovića kad se povredio i kada si odlučio da ga ostaviš sa ekipom i čak vodiš na turnir razmišljajući o budućim nekim situacijama. Evo i on ti je debitovao sad za reprezentaciju. Čekaj, Mihajlo Cvetković, Mali Maksimović, Andrija i Veljko Milosavljević. Oni nisu bili s nama u prvom krugu kvalifikacija, nešto sa klubima su imali neke situacije, nisu bili sa nama i oni su došli u drugom delu. Imali smo jednu utakmicu pre toga sa Slovenijom, gde sam onako obio s njima neke razgovore i teo sam da ih osjetim, da vidim koliko imaju želju da igraju pošto bili za godinu dana starije, veći i tako dalje. I tu sam onako mogao da ih upoznam malo bolje već u tim razgovorima, da koliko su imali oni čistu i veliku želju da igraju za svoju generaciju i imaju veliku ambiciju. I to su fenomenalni momci, mislim, pričat ćemo malo, ali imaju mnogo dobre dece, ali ovi su mi stvarno onako ostavili neverovatno, svako na svoj način, poseban. Ali taj turnir u Gruziji koji smo imali, Mihajlo je dolazio iz kluba gde i tu nešto nije igrao, imao je neke povrede, imao je jedan teži period, je bio moment onako da on pomogne nama, negde i mi njemu. Međutim, ta povreda je teško išla, krene, pa može, ne može, nije se oporavio do kraja. I vidio sam u njemu ogromnu želju, ali naravno, nije bio dobar moment za njega generalno u tom trenutku i u klubu i u reprezentaciji. Imali smo jedan razgovor, ja sam mu rekao pokušao sam da mu objasnim da je on neverovatno važan za nas, samo da je tu, da šeta, sedi na klupi i tako dalje. On je govorio negdje da može i da igra, on je želeo da igra. Mislim, doktor kaže ne može. Ali je sedeo na klupi, naravno 2 utakmice bio tu sa nama i jednostavno njegov odnos, stav i u svom tom lošem momentu je za mene bio stvarno fascinantan, jer malo igrača bi sa tom energijom, sa tim stavom se odnosilo prema svojim saigračima. I tu sam vidio jednu razliku, pre svega u karakteru, naravno on je na terenu, onako, da ne koristim neke izraze sad, koji nisu primjereni, ali stvarno je zver stavom, odnosom, u svemu. On je koliko godina imao, 16-17, izborio se da igra bude standardan u Čukaričkom kod Igora Matića, ali on se izborio. Znači, nije njemu ništa poklonjen. Tu su bili drugi napadači. Matić je rekao, ne, ovo je prvi napadač. Jer je on to uzeo. A to mora da imate u sebi taj karakter i jako je onako ispravan, kvalitetna jedna ličnost. I mnogo me raduje da takvi momci dolaze, da će biti budućnost srpskog fudbala. Jer mnogo je važno da oni šalju poruke. Kao što su nekad Duća Tadić i ne znam, mislim nekad i sad, ali Mitrović bili neki nosioci, da kažete, najbolji asistent, najbolji strelac u istoriji, a dobre su ličnosti. To je mnogo važno za budućnost, jer onda oni jedni i druge oblikuju, formiraju i, kaže, Mihajlo je stvarno mnogo nam je značio tu i taj jedan moment strpljenja, nekog uzajamnog poverenja njegovog prema meni negde da je stvarno važan nama, bez obzira što je povređen, što ne može da igra. I nam je kasnije doneo da je on bio u idealnom timu Evropskog prvenstva, postigao te golove koje je postigao i tako dalje i bio jedan od najboljih igrača Evropskog prvenstva. Da ne kažem najbolji, ali među 3-4 sigurno najbolji igrača Evropskog prvenstva uz ostale neke momke. I mislim, eto, to je neki, da kažem, put i proces što se konkretno njega tiče. A imaš zanimljivu anegdotu kada si upravo za te igrače koji su kasnije došli, koji nisu bili u prvom krugu, kada si pričao sa njima i pričao si o brojevima na dresu. Znaš na što mislim? Da.
dobro, oni su, znate kako, mi smo napravili kroz te kvalifikacije i jedan turnir, neke prijateljske utakmice, jedna grupa igrača je to iznala. I onda smo Simić iz Partizana nije mogao odigrati zbog povreda stalno, jednom su igrali u šampiona, nije bio tu. Također isto razgovor sa njim prvi put kad je došao na igru za godinu dana starije i prvi put je došao da se javi u Pazovu, da me obavesti da ne može da igra jer je povređen bio. I ja sam tu onako malo tek prvi put upoznao, pričali smo malo duže i kod njega sam vidio stvarno ogromnu želju isto da igra i onako suze u očima da on ne može da igra, to je turnir neki Miljan Miljanić i tako da nije to sad nešto ne znam koliko bitno, ali za njega je to bilo neverovatno bitno i tu sam vidio kod njega isto da ovdje sad je u Partizanu igra i tako dalje, ja sam sigurno da će napraviti veliku karijeru upravo zbog toga, on kvalitet ima, ali vidio sam tu neku onako čistu namjeru i dobar karakter da bude tu za svoje drugare, da bude deo te reprezentacije onako čisto. A kad smo došli Maksimović Maksimović i Cvetković su, naravno, u tom trenutku za te igrače, oni su lideri bili i Veljko Milosavljević, lideri u godinu dana starijoj generaciji. Trebali su dođu na pola kod nas i ja sam napravio, kažem, nekoliko razgovora sa njima i htio sam da vidim koliko stvarno oni hoće da budu tu na pravi način. A opet s druge strane da iskinem odgovornost da ne treba oni da dođu tu sad i ne znam šta da rade. Samo da igraju normalan fudbal, to je vrlo dovoljno jer oni imaju kvalitet. Znači se ne osjećaju sad mi smo tu pa trebamo svaku utakmicu sami da rešimo. I dao sam im brojeve 20 i 19 i onako nisam, oni su očekivali 9-10 verovatno, ali onako samo sam htio da ih pustim da vidim kako reaguju. Utakmica neka bila dvomeč protiv Slovenije, onako najnormalniji. Onda smo imali sljedeći krug kvalifikacije u Gruziji, da sam iste brojeve im dao. Malo, onako smo pričali i vidimo da su oni to nosili kako treba, onako bez komunikacije, kao da je to sve normalno. Jako normalno, nije, i ja sam ju isto igrao, nije, hoćeš ni da dobiješ to što ti negde veruješ da ti pripada, ali malo prolazi vreme, ali razumeju da su došli na pola i tako dalje, ali bez mnogo priče. I to me negde, tu su me kupili onako, odnos bio vrhunski naravno. I onda kad smo išli na evropskom prvenstvo, onda sam im dao, ne znam, ovom 9, ovom 10 i tako dalje, gde stvarno oni su bili, pa ne, kao, ja sam rekao sad ja odlučujem, idemo ovim putem, naravno i momci koji su bili pre toga tu reprezentaciju nosili te brojeve isto razumeju, jer ovi momci su stvarno, ne mislim kvalitetom, nego jednim stavom i odnosno i ponašanjem pokazali da su deo grupe i ovim ostatku grupe, da nisu došli tu da oni ne znam šta rade, da vode grupu na ne znam neki način, nego da daju sebe 100% i zato na kraju ta grupa i došla dotle, ok, možda smo mogli još jedan korak dalje, ali u redu. Također, jako zanimljivo i Veljko Milosavljević, koji je često bio kapiten za godinu dana stariji. On je došao tu, mi smo imali kapitena, Viktor Stojanović je bio kapiten i nismo htjeli mnogo da menjamo. Ja nisam želeo da jednostavno da menjam, s njim sam malo razgovarao i naš razgovor, možda ne tad pred Sloveniju, sledeći pred kvalifikacije, i ja mu kažem, rekao, htio sam da mu objasnim samo da negde imam osjećaj da ne treba da bi Viktoru značilo, ali bukvalno kako sam krenuo da mu objašnjam vezano za traku, ali da mu kažem da je on lider i da ga hoću tu, kao i svu njih trojicu, četvoricu. Nema jedan kapitan u reprezentaciji, to je jedna grupa ljudi, mladih momaka koji treba da iznesu to svojim ostalima. Ali ja kako sam krenuo s njim, rekao, šefe, on treba da bude kapitan. Njemu to znači, on treba da bude. Bukvalno, on je bio taj koji je rekao, ne, on treba da bude. Kasnije smo i pevali i tako dalje. Jedno stvarno pošten odnos, drugarstvo među njima, fenomenalno. To mi je bio glavni utisak. Jer radio sam dosta sa mladima i u Voždovcu i tako dalje. Uvijek sam govorio da ima mnogo dobre dece, dobri su momci. Čak sam im rekao i posle Austrije da su bolji od nas, nego što smo mi bili, kad smo mi bili mladi. Jer mi je stvarno utisak, ima nešto kvalitetno u tim momcima. Tim da sam uvijek malo više pozitivan nego i te ulazimo. Da, imali smo jednu diskusiju ozbiljnu u Augsburgu. Da. Popili smo kafu, ono naše, i moram da vam kažem, meni na primjer smeta. Ja kažem Jovane, moraju igrači da preuzmu odgovornost, ne može da bude sve okruženje, ne može sve da bude, ne znam, trener, ne može sve da bude, i tu smo se sukobili, znači doručkovali smo, svako je radio tog dana svoj deo i on meni kaže,
kako misliš? Pa moraš za igrača da stvoriš atmosferu, ambijent, da on bude što bolji. Ja njemu kažem, nije tako, mora on da preuzme odgovornost. Tako da smo to imali. Ti nekako stalno misliš da ta atmosfera, trener, ambijent iz igrača izlači najbolje. Ali gde je njihova odgovornost? Gde je odgovornost tog igrača koji je odigrao, ne znam, toliko utakmica? Pa dobro, sigurno da mora da ponese igrač odgovornost na kraju, oni igraju. Ali preduslov je i negde mislim mora da shvatimo da smo mi tu zbog njih. Znači to okruženje mora da bude adekvatno da bi jedan igrač bio na maksimum. Ne mislim tu samo na ambijent, na atmosferu, nego i na jednostavno dešavanja na terenu. Da on ima jasan zahtev šta se od njega traži, a opet dovoljno slobode da iskaže svoj potencijal. I kad se svi ti uslovi steknu, onda mi možemo da pričamo o odgovornosti igrača. Da li su oni na tom nivou. Posebno u reprezentaciji, pa čak i u klubima reprezentaciji, ja ne mogu, jako, ima svega, nije, mislim, ali nekako ja stvarno mislim da oni hoće da budu najbolji mogući. I nose veliku odgovornost, opterećenje, stalno su na meti kritika, nije im lako. I uvek mislim da im treba neka onako dodatna podrška i pomoć i ja im verujem, iako možda nekad i previše iz tog ugla. Iz ugla ti previše veruješ, da. Ali ja stvarno nekako mislim da igrači, evo, mogu da kažem kroz mlađe kategorije, jako sam bio deo te i ja reprezentacije kratko i to, naravno može to da bude sve kvalitetnije, ali znam da ovi mladi momci imaju ogromnu želju. Njima ne treba motivacija. Oni su pogotovo to kad i kadeti, omladinci, taj neki deo u mladu reprezentaciju, oni su stvarno vole da igraju za Srbiju i onako čisti su i strašno su dobri karakteri. I onda oni jednostavno, ja mislim da je to važno, dostate jednostavno vrstu podrške, da mi verujemo u njih, da su oni ti. Jer naši igrači kad izađu protiv bilo koje reprezentacije, oni veruju da mogu da pobede. Ne veze ko je selektor, nego naši igrači, nije važno koja je generacija, oni izlaze i oni se ne plaše, nebitno ko je protivnik. I to poslednjih godina u mlađim kategorijama retko kad, nekad imaš rezultata više ili manje, ali velike reprezentacije su ih pobeđivane i tako dalje, jer oni nose to u sebi. Kada pričam o tom evropskom prvenstvu prošle godine na Kipru, gde ste stigli do polufinala, kako si ti, molim te, reci mi, bio suspendovan za polufinale? Čija je to krivica? Ajde da utvrdimo to sada. Zašto ti nisi... Rekao si ja sam kontraverzan, pa da. Pa dobro, UEFA ima jedno pravilo da koje nekad se primenjuje, nekad ne, ali u principu bez obzira kad se slavi ili postigne gol, da klupa, odnosno niko sa klupe ne sme dođe u teren. Kod nas je bila onako atmosfera stvarno dobra i sad šalu na stranu, stvarno vladalo jedno zajedništvo, fenomenalno stručnom štabu, divni ljudi su tu bili sa nama i njihova konekcija je bila jako dobra sa igračima. I na kraju nas je to dovelo, kažem, ajde još neki korak, jer svaka utakmica je jako teška da se dobije, nema pobediti nikog lako. Kod proslavljanja golova na 2 utakmice, euforija tolika je bila da, slavili smo i igrači dođu kod klupe i onda i kod klupe ili tu gde se zagrevaju pomoćni igrači i onda negde neko uđe 2 metra vamo ili tamo, mi smo nekad ulazili po 10 metara, 7-8, i onda kao neko odgovoran za klupu, sam ja dobio te kartone. I 2 kartona onda je bila... Iako ti nisi nijednom ušao na teren. Pa čak što više, koliko se oni raduju, ja sam bukvalno sedeo 2 puta, ta 2 puta kad sam dobio karton, ja sedeo na klupi. Čak nisam ni stajao, a ne da sam ušao u teren, ali bilo je onako, čak smo negde pokušavali da jedne drugi kao, ali nemoj da ulazite, drugi sledeći pa, svi su bili unutra. Ali mislim, ja jednostavno to, kako kažem, šteta, mislim, sad sledeći put, neka utakmica drugoj desi, drugo prvenstvo, sad u kvalifikacijama i to nije bilo pravilo. Srbija sad dala gol u zadnju minutu protiv, ušla je cela klupa na teren, na pola terena i sudija nije odreagovao. Znači, individualna je stvar. Ali ja nisam želeo da to suzbijam, jednostavno tu emociju koju svi oni nose, jer ipak igra se za svoju zemlju i emocije su naglašene, pogotovo tim mladi momci, oni svi dobro i poznaju sa ljudima koji, da li su tu ekonom, fizio, team menadžer, staff i tako dalje, oni su svi konektovani, stvarno su naglašene emocije, svi su onako bili
100% unutra i velika želja je bila da uradimo nešto kvalitetno. Pomenuo si Fizija jednog, hoćeš da ispričaš priču, molim te, za Pavla, kako je on došao u reprezentaciju Srbije i njegov put, ali od trenutka kada si prvi put saznao za njega. Dobro, Pavle je prvo jedan mlad, onako vredan ovaj momak i zanimljivo je, on je odrastu u Australiji, ali u ovom trenutku negde je on osjetio da treba da se vrati u Srbiju. Ne znamo, niko ne zna kako je došao do toga, ali generalno rešio se vrati i on je prvo krenuo da volontira u Voždovcu, posle je jedan mail da bi hteo da radi. U Voždovcu su ljudi stvarno otvoreni i dobio priliku da volontira tamo. I onda, ti si pročitao taj mail, tako? Do tebe nisam ja, ali smo dobili smo informacije da hoće. Mi smo otvoreni svaku u Voždovcu kogod je bio tamo. Oni daju šansu mladim ljudima. Došao je, dobio priliku da radi. I onda vrlo brzo, ako je kvalitetan, dobio se preporuka, došao je u Savez i pošto je onako specifičan i jako je dobar, interesantan, dobar momak, onda vrlo brzo smo mi to po Savezu krenuli oko njega da daj ga kod mene da se otimamo oko njega. I on je onda došao i njemu je prijelo vreme da provodimo on i ja, naravno mi svi zajedno, moj stručni štab i ja da provodimo zajedno i bio onako jako važan. Kod nas bio i sa 2004. i kasnije, dugo smo sarađivali zajedno i stvarno je divan momak, vredan i drago mi je da je neko bez razloga, mislim, on je dečko došao tu da živi, prijemo više ovo okruženje, njegov narod, mentalitet i čak i mi se oženio, ali tako skoro tu je, mislim da će ovde da zasnuje porodicu, radi, jednostavno nije želeo, jako je lagodan život imao u Australiji, ali nije želeo da bude tamo, nego ostavio potrebu da dođe tu i mnogo mi je drago da se kroz reprezentaciju i ozbiljno radi nešto i privatno i tu je onako i stvarno je stručan, jako je dobar momak, ali stvarno je stručan i jedan drugačiji način, ima pristup i povredama i nekom oporavku, čak je uspeo 2 igrača da nam baš u Poljskoj, on uz naravno pomoć još Fizija, uspeli su i kondicionalnog trenera da negde mislili smo da neće moći, a Mimović i još jedan igrač su uspeli da odigraju poslednju utakmicu, što nam je mnogo značilo. I povedali smo ih onako, može je bilo čak bolje da ih ne vodimo, ali ajde da vidimo, možda ih spremimo i uspeli smo da bar 3. utakmicu da odigraju. Tako da, ali sjajan tip i kažem, vratio se iz Australije jer želi da bude ovde i eto, to me raduje da ima takvih pričanih. I nadimak mu je naravno Kengur. Kengur, da. A izvini, koji je bio nadimak drugog Fizija? Ne mogu se setiti. Nešto je sad, ja sam zaboravio, nema veze. Isto je bilo nešto Kengur i slagaću vas, nemam pojma. Nije delfin, ali nešto je bilo, pa kao, ako imamo ovakve Fizije s tim nadimcima, ne možda ne napravimo nešto. Ali mi je tako da su oni svi lepo, i Milan, koji je kondicioni trener, Marko naš i tako dalje, oni svi se lepo druže, dobro su momci, dobra je grupa momaka i mnogo su to lepe emocije. Johnny Ekonom koji Nikola Ekonom koji nekad gleda, nekad ide šeta, ne može nervoze da... A koliko misliš da ti je bitno za stručni štab da imaju među sobom taj odnos? Pa ne mogu da kažem nekad se druže, nekad ne baš da se druže, ali mogu je lepo da imaju neku dozu onako poštovanja i mislim da je sve važno, da jednostavno taj ambijent kreira ne samo da li selektori ili igrači među sebe, nego svi zajedno. Tako da i nekad ode to putuje 10-12 dana, treba da budu usmereni jedni na druge, mislim da je važno, pogotovo što je nacionalni nivo, svi su tu faktički volontiraju, niko tu nije zaposlen u Fudbalskom savezu da bi, ne znam šta, nego uvek je motiv da si tu mnogo veći od tog nekog nacionalnog nivoa, da igraš pre svega da predstavljaš svoju zemlju, do toga da se negde predstavljaš inostranstvo, takmičiš sa najboljim selekcijama iz evropskog ili svetskog fudbala, tako da mnogo su više neki motivi i onda to treba nekako da bude onako uvezano, da bude i lep ambijent, da jedva čekaš da okupljanje. Kao što sam ja, kad sam igrao za mlađe kategorije reprezentacije, mi smo jedva čekali da se okupi. To je mnogo, to je onako, mislim da je važno. Tvoj sin igra fudbal i sad je dao i gol za reprezentaciju u Portugaliji, je li tako? Igra na istoj poziciji na kojoj si ti igrao.
Kakav imaš odnos sa sinom u tom smislu? Koliko je to teško? Koliko je tebi zahtevno? Koliko je zahtevno supruzi tvojoj? Kako graditi i kako usmeravati karijeru deteta koje bavi se istom stvari kojom se baviš i ti si još trener? Kako ti gledaš na to? Pa dobro, ja negdje trudim se da to bude sve prednost. Naravno, na njemu je da on se formira kroz to i negde svoj karakter treba da jača, da gradi svoj put. I on to radi dosta dobro. Tako da negde ja pokušam da mu prenesem neka moja iskustva, ne samo nekom pričom, pokušavam da budem i lični primer koliko mogu svakodnevno. Naravno da imam odgovornost veliku, ali s druge strane on mora da gradi neku svoju priču kao što već i radi. Ima 16 godina, 17 godina, tako da već je i onako momak, ali generalno da nađe neki svoj put. Ono što me raduje, prvo, je dosta dobar momak, supruga naravno vodi tu negde, da kažem, glavnu reč u njegovom vaspitanju i trudimo se da pre svega bude ispravan dobar momak. Ako fudbal bude išao tim putem i uspe da sav svoj potencijal iskoristi, onda je to fenomenalno, jer ga imam dosta, ali s druge strane mislim da treba da kroz ovaj put, kroz fudbal jača sebe kao ličnost i da negde se trudi da bude što kvalitetniji, da bi kasnije, i ako se bude bavio fudbalom, je bilo čime drugim da ima jedno zadovoljstvo, jer je on pre svega da bude kvalitetna ličnost, da u svemu što mu se bude dešavalo da može da uživa, ili kad budu negde teške situacije koje ti fudbal stalno daje, kao i život, da negde može da izađe iz toga kvalitetniji i bolji, da bude spreman na to. Koliko misliš da je njemu teže nego što je tebi? Baš zbog toga što si ti njegov otac ili što si u toj ulozi? Pa dobro, i negde smo, da kažem, tu teže. Mislim da nosi naravno sigurno neku veću, da kažem, odgovornost, ali mislim uz neko kvalitetno okruženje koje se trudimo da oko njega napravimo neku radnu atmosferu, fokus na ono što je važno, mislim da možda mu bude i lakše. Jer u naše vreme, mislim, svim igračima trenutno, mladima je dosta lakše, jer ima dosta ljudi koji se bave njima i ako naprave dobro okruženje, mislim da je mnogo lakše. U moje vreme mi smo bili prepušteni sami sebi. Bukvalno jeli smo šta ako nešto se snađeš, razmišljaš šta bi trebao da jedeš. Trenirali smo prilike, ako se negdje radiš neke vežbe, pa ovo bi bilo dobro, znači nismo imali uopšte neka posebna usmerenja, a danas se decom bavi veliki broj i to kvalitetnih ljudi, ima dosta kvalitetnih ljudi, naravno, treba povoditi okruženje. Sad, važno i porodica i dodatno ko sa njima radi, da li u klubu, da li ovako negde privatno, da to bude. Tako da ja mislim kvalitetno okruženje da, konkretno što se njega tiče, možda mu bude i neki podsticaj, da bude još kvalitetniji i malo da mu olakša. Iako je naravno opterećenje veće, ali taj neki pritisak koji se nosi, bo dobro je da ga nosi sad kao mlad, jer fudbal to je konstantno tako. Nebitno na kom nivou igrate, taj neki pritisak koji negde kasnije vam i nedostaje kad ga nema, pritisak ili odgovornost je konstantna. Nebitno gde igrate, na kom nivou vi to nosite. Imam još jedno samo pitanje za njega pre nego što pređem. Neka pitanja su stigla, samo da znaš, za tebe. I pitaću te posle i naravno za tvoju fudbalsku karijeru i to kako je moguće da si u jednom trenutku bio ispred Zlatana Ibrahimovića, to me jako zanima, i da si propustio tu priliku. Ali hoću te pitam za Aleksu, tvog sina, reci mi kad te zovu drugi klubovi, drugi agenti i tako dalje, kada pričaš o njemu, kako se ti postavljaš? Da li se postavljaš kao otac ili se postavljaš kao čovek koji je prošao kroz sve to, ili ne možeš da odvojiš jedno od drugog, jer bio sam i svedok nekih poziva iz nekih velikih klubova. Kako se ti postaviš u toj situaciji? Dobro, meni je dosta lakše zato što već uglavnom ti ljudi, ne uvek, ali i kad dođu do mene, oni znaju kojim se poslom bavim i onda je lakša komunikacija. Onda oni jednostavno lakše komuniciramo i ja se tu uvijek postavljam samo kao roditelj i neko
jednostavno predstavlja porodicu i uvek ide usmerenje ka njegovom klubu Crvenoj zvezdi, koja jednostavno, to su ljudi koji odlučuju o svemu, o njegovom razvoju, putu imaju puno poverenja nas kao porodice. Vidjet ćemo šta to znači u narednom periodu. Trenutno je na dobrom putu, dobro se razvija. Naravno, razvoj mladih igrača je u Srbiji specifičan. Inostranstvo negde to drugačije vodi, ima onako jedan plan i imate mlade ljude koji već sad igraju u ozbiljnim ligama. Jednostavno godine nisu sporne, jednostavno kvalitet imaš, nemaš, ideš. Kod nas ovo pravilo bonusa je dosta pomoglo, da jednostavno mi imamo svest da mladi igrači isto mogu da igraju i onda sad smo svedoci da jednostavno ima mladih igrača. Jako mi je drago da, primjer, da i Veljko Milosavljević i Simić koji su bili za Kipru sa nama su počeli derbi prošle godine, naravno uz Cvetkovića, Maksimovića koji već duže igraju i to je onako lepo za srpski fudbal. Ti mladi momci koji imaju već 18 godina, nisu toliko ni mladi, ali da mogu da igraju tako malo zbiljnije utakmice. Ali, kažem, eto, uvek se postavim pre svega kao roditelj i usmerenje je ka njegovom klubu. Dobro, sad da vidimo neka pitanja. Neka pitanja su i od tvojih i od ljudi koji su tebi bliski, pa ćemo da vidimo šta je tu bilo, kakva je tu situacija. Hteo sam, jedno od pitanja je bilo, kako se zove, samo mi daj malo vremena da ovo pronađem. Jedno od pitanja se odnosilo i na tvoj, kako se zove, bile su pitanja iz tvog stručnog štaba, to moram isto da ti kažem. Luka Pavlović je pitao, koji je tvoj bio asistent, da li ti više znači, koji je takođe s tom bio i u TSC-u i na evropskom, da li ti više znači polufinale sa reprezentacijom ili plasman u nokaut fazu sa TSC-om? Ovo je najteže pitanje. Da. Mislim, različito, onako, emotivno negde, sve što smo radili u reprezentaciji ima neku drugačiju težinu i predstavljati svoju zemlju i to su mladi momci. I onda iz tog razloga negde mi uvek to što se dešavalo u reprezentaciji onako malo emotivno, da kažem, više znači. Možda za nijansu profesionalno, ipak i seniorski fudbal i mislim da je to i veći uspeh da smo uspeli da prođemo i da negde istorijski uspeh napravimo i za srpski fudbal i za TSC, taj prolazak dalje, onako profesionalno je možda značajno. Pita Maki, pamtim ga iz perioda dok je nosio dres borca iz Čačka, ako može da podeli neku zanimljivost iz tog perioda. Ti si pominjan ovde u više navrata, pre svega je Filip Knežević te pominjao s kojim si bio u borcu iz Čačka. Nisu ga mnogi razumeli u tom periodu, ne razumeju ga mnogi ni sada, ali ti si imao nekako razumevanje za njega. Da, Filip je sjajan momak i moje iskustvo u Čačku je bilo stvarno fenomenalno. 2 puta sam bio tamo, odnosno 2 puta. I upoznao sam stvarno sjajne neki ljude i trenere u 2 navrata. Jednom mi je bio trener Joe Vojčić koji je legenda borca i stvarno fenomenalan tip. Prvi put sam došao tamo sa 22 godine gde sam negde hteo da završim karijeru. Međutim, on me toliko onako bio stvarno interesantan tip i duhovit i dobar trener i momci koji su bili tamo i imao sam onako baš lepo iskustvo. Drugi put onda sam posle toga bio i Grof Božović mi je bio trener, isto fenomenalna ličnost, jako dobar trener. I Borac uvijek ima dobre trenere. Ja sam imao tu sreću da kad sam došao tamo da smo igrali jedan kvalitetan, dobar fudbal. I taj drugi put kad sam bio, onda je bio i Filip i ozbiljna ekipa je bila. Tako da onako, stvarno sam uživao u Borcu, uvijek sam igrao neki onako dobar fudbal i odatle sam kasnije prvi put išao u inostranstvo, drugi put opet pravio neke dobre korake. Tako da sam u Čačku stvarno uživao i imao iskustvo da radim sa kvalitetnim i dobrim trenerima i dobrim ljudima. Ima li neka anegdota koju si spreman da ispričaš, jer ima nekih koje nisu baš za priču,
ali imali, mislim da je bilo da si odlazio, da su drugi put kad si bio da su ti mlađi igrači stalno s tobom htjeli da idu na ručak ili tako nešto. Šta je bilo? Tako nešto? Ne znam, imam mnogo anegdota, sad ne bih voleo da, ali često spominjemo ljude iz Čačka i sa mojim tako prijateljima. Joe Vojčić je bio fenomenalan tip, ali ajde da ne pričam sad o njemu, prilikom ga pozdravljam toliko, jer ima kvalitetnih anegdota. Uvijek se sećamo tih ljudi koji su bili onako i dobri srcem, a zanimljivi. Ali što se tiče mladih igrača i što se tiče Filipa isto, ja sam u njemu prepoznao neku onako, ima dobru dušu, mnogo je dobar momak i sa 17 godina je već ušao u prvi tim. I nije bilo lako, uvijek treba neko strpljenje za tako mladog igrača. I ja sam negde već to prošao, došao sam kao malo iskusniji igrač tu i onako, on je takva glava kako je, negde ga vidite, on je često nekad ima podršku, nekad nema. Sportski direktor ga podržava slobo, što je normalno, jer ima kvalitet, ima talent, on je bio nenormalan potencijal, to je stvarno bilo onako, video se ozbiljan potencijal, međutim kad igrate 17 godina, nekad stari igrači, ok, ako on nešto tu stane, njegovo dribla, pa on počne da te iritira mnogo. Mislim, sve nas iritira, samo što sam imao za njega strpljenja i drugačije sam pokušao da idem sa njim, dok neki drugi igrači ili nebitno neki trener ili asistent, daj bre, sklanjaj ovog. Ja sam uvijek pokušao negdje da ga razumijem, da ga, ajde da kažem, zaštitim na neki način. Smo provodili dosta vremena zajedno van terena, jer sam prepoznao njemu da je onako dobro dete, ima dobru dušu, a da uvijek mladim igračima treba ta vrsta podrške. I stvarno mislim da negdje igraču, pogotovo ti mladi, mi hoćemo da budemo autoritet samo zbog godina. A danas mlad igrač ne vidi na taj način autoritet. Oni hoće da budu uvaženi i posle toga će da ti vrate. Tako da negdje, ja sam se pre svega njega i sve te mlade momke tamo, ima ih još dosta. Filip Mladenović je, na primjer, bio u Borcu, fenomenalno. Kako je dobio nadimak? Znaš možda tu? Ja ne znam tačno dakle je dobio nadimak, ali na primjer on je isto bio tad u to vreme i onako isto pokazao strašan karakter jedan i poštovanje i fenomenalan karakter i uopšte me ne iznenađuje da je napravio ovakvu veliku karijeru. Tako kažem i za Filipa i za još mladih igrača, Nikola Petrić, na primjer, isto mlad momak i stvarno smo se onako, ja pre svega sam s njima družio, ako sam bio dosta stariji od njega, od svih njih, ali sam ih negdje onako uvažavao i bilo mi jako drago da su posle našli put i da su posle, to su bili momci 17 godina, a napravili su lepe karijere, žive lepe živote i onako mene to raduje i danas kad se sretnemo ili čujemo, onako baš se lepo ispričamo i prisjetimo tih vremena. Da, dakle, bilo je to pitanje Maka Kori, a pitate Bojan M.R. Kofi koliko mu znači kafa u životu i da li je bolji u tenisu od Žarka Lazetića? Nisam, nekad sam bio bolji od Žarka, ali nisam. On je otišao na drugi nivo. Doduše, stvari sad ne igra, sad bi možda mogao da s njim, pošto slabije igra. Izgleda da će on da pređe na padel. Nekad sam bio, ali posle nisam, on je bio najbolji. A naravno, kafa uvek da, pogotovo kad je kvalitet. A on zna, on to zna. Da. Luka te pitao još jedno pitanje, da li je istina da ti je najlepši trenutak u TSC-u bio odlazak Jezdimira Nedeljkovića po Badnjak? Da, Jezda je objasnio, bio je dole kod njega kući u Zavičaju i onda su išli po Badnjak, oni njegovi drugovi i taj video bi trebao negde da bude pušten prvom prilikom, jer je stvarno to je fenomenalno. Rekao sam da ću staviti da mi telefon tako zvoni, samo zvuk taj. Da, Jezda je čovek koji je analitičar i kog si takođe ti uveo na neki način u fudbal. Da, Jezda je jedan od mojih najbližih saradnika, mogu kažem, najbližu Dobricu, Dobrivoje Mutovčić koji je u Makabiju, mi smo 5-6 godina radili zajedno, sjajan tip, on je ko Žarko, on je bio u TSC-u malo u reprezentaciji, samo inače u Voždovcu smo radili zajedno. Dobrivoje i Jezdimir Nedeljković je 4 godine, već 4 godine radimo zajedno, on je mlad momak po godinama i onako ima nekog iskustva, pre svega ima i entuzijazam i talent veliki. Ja sam uvijek trudio da budem okružen tim, ajde da kažem, momcima koji onako su spremni za neke malo drugačije stvari i tako dalje, opet da su vredni, da vole fudbal. Tako da s Dobricom i sa Jezdom sam mnogo vremena
proveo i onako... U nekim raspravama isto. Pa dobro, da, i u raspravama to mora tako. To mora tako jer, šta znam, moja uloga je, na primjer, i kad sam došao u Topolu i reprezentaciji, uloga je kompleksna. Ja kao šef pre svega sam morao da prenesem moj doživljaj fudbala ideju na stručni štab, na igrače i na ljude koji vode klub ili koji vode reprezentaciju. Jednostavno, da sve njih uverim da možemo tim putem da idemo i da ostvarujemo ovaj rezultat. Tako da, generalno, to naravno nije lako, ali je mnogo lepo kad smo svi na istom putu i onda negde uvek možemo dođemo do nekog uspeha. On nije uvek zagarantovan, ali nekako to je jedan proces. Tako da, pogotovo sa Jezdom, jer je mlada, ima stvarno potencijal da onako negde kapacitet da neke stvari obrade i stalno se trudimo da kroz te razgovore svi zajedno budemo bolji. Da fudbal stalno evoluira i taj neki naš doživljaj hoćemo stalno da se unapredimo i kroz te neke naše diskusije koje traju duboko u noć. Da, duboko u noć. Ali iz svega toga uvijek izađemo bolje. Svaki taj razgovor nas je učinio boljim da unapredimo neki segment igre ili detalj koji može da kasnije da nam donese. Dobro. Inače, Jezda je poslao 2 pitanja, boga mi 3-4 pitanja je poslao, ali je na moj natpis na Instagramu da li je ovo najkontroverzniji trener u Srbiji trenutno rekao Jovan je sve, samo nije kontroverzan. Ali gledaj, ti znaš, imamo mi neke zajedničke prijatelje i mi sad gledamo utakmicu. Znaš na koga mislim i tako dalje. I mi sad gledamo utakmicu. Taj sad naš zajednički prijatelj nije hteo to da ti kaže kad smo se videli prošli put, ali kaže, konvertirao je to pitanje. Zašto mora toliko zadnja linija napred? Zašto i tako dalje, znaš? Tako da, zbog toga ja mislim da, i iskreno ti kažem, sam znaš da ljudi osporavaju tvoj stil iz tog razloga. I zbog toga sam rekao, mislim da se možda jedan od pristojnijih si ljudi, možda si i najpristojniji od svih, a s druge strane, svi imaju neko mišljenje o tebi. Zbog toga sam rekao to. Da, ma ne slažem se, mislim sa tobom da naravno tu temu doživljaju fudbala i normalno kad je nešto drugačije, da kažem, uvek je podloženo kritici. I to je normalno. Mislim, ja nemam sa tim, kako bih rekao, problem. Ja volim da ljudi, samo eto, ljudi iz mog okruženja, ja volim uvijek da imaju još neki ugao, da ne bude onako uvek isto vidim. Sad stalno to ponavljam, nego neko je to malo drugačiji ugao gledanja, pa onda, naravno, kažeš, meni se to i stvar je ukusa, u fudbalu nema, kako bih rekao, tačno. Sad kao ovako mora da se radi. Svaki trener je različit, svaka ideja je drugačija. Tako da, mislim da treba da postoji i neka različitost u doživljaju, u pristupu, kako hoćemo da izgledamo. Ali ja kažem, eto, moja neka uverenja su ta i mi sad pričamo, ok, gde stoji zadnja linija, to je i meni kao najmanje važno. Mislim, razumijem da ljudi to primećuju, ali to je samo neka posljedica celog doživljaja i ideje kako mi hoćemo da izgledamo na terenu i kako hoćemo da igramo fudbal. Koji su razlozi, zašto mi to radimo, na primjer. To je ključno. Šta nam to donosi, šta nam odnosi i tako dalje. Mi o tome negde uvek razgovaramo. A onako sam doživljaj gde stoji ok, nekom može da se sviđa, nekom ne. Uglavnom većini ljudi je negde i pitanje zanimljivo je, ne znamo sad šta, kao, ni kritika, ni pohvala, nego kao, šta ovi rade, su normalni. Da. A pričao si sa Dućem Tadićem u jednom navratu bar i trebalo da, htjeli ste popričati 10-15 minuta, to je otišlo na sat i po. Da, moram da kažem, to mi je onako jedan od najlepših iskustava. Preno 3 godine smo pričali, zahvaljujući tebi, pokušam malo da odvoji vreme za mene. Razmišljao sam, ok, kako je najbolje da dođem, jer nisam ja bio siguran koliko je on u tome. Naravno, vi kad ste igrač, jasno vam je šta treba radiš ti na toj poziciji, razumeš malo i trenera, ali nema mnogo igrača koji mogu da pričaju, bar kod nas onako kompleksniji, da objasne i približe određenu ideju trenera, šta hoće da radi, kako oni to sprovode. I imao sam sreću da smo se vidjeli pre 3,5 godine
pričali, naravno, bilo tu još ljudi za drugim stolom i tako dalje, ali mnogo mi je drago da je on odvojio vreme, jer i negde smo onako imali stvarno jedan dobar razgovor. Ten Hag je bio taj trener u Ajaxu i onda mi je rekao i da je mnogo naučio od njegovog asistenta, od njega, da su dosta stvari radili, ali što me najviše, ajde da kažem, onako fascinirao, njegova svest celokupnog modela šta se dešava tamo. I stvarno smo pričali kao da je trener, mnogo mi je značio taj njegov razgovor, da negde razmenimo moj doživljaj i kako u tom trenutku, kako sam ja to sve negde video, da uporedim sa onim što oni tamo rade. I stvarno smo imali jedan super saradnju, super razgovor. I kasnije smo pričali i onako, samo sam dosta dobrih zanimljivih stvari čuo, naravno, to je moglo da ide još duže, ali ajde, on ima dečko svoje obaveze, pa bit će prilike, jer kad uđete u fudbal, onda nema kraja i to može da traju satima razgovori, ali me je oduševio sa nekoliko stvari, neću mnogo da te sad davim, ali dve stvari su mi bile zanimljive. Kad sam ga pitao kako tako brzo dođu do toga, da igrači jednostavno su brzo u zahtevu, u tome šta hoće da rade, poštuju određene principe, i on mi je rekao da su ti igrači od malih nogu u tome. Znači da većinom igrači koji selektiraju ili dolaze, ili su taj nivo talenta, ili su u mlađim kategorijama već bili u tom ili u nekom prethodnom klubu ili tako dalje. I onda brzo, jednostavno, njima je to prirodno. Naravno, dobiješ osnovno usmerenje, ali oni već to rade, prepoznaju, radili su ili u mlađim kategorijama i tako dalje. I ja stvarno mislim da je to negde ključno, da kroz mlađe kategorije već igrači dobijaju određene osnovne usmerenja kako igra funkcioniše, da bi kasnije, gde god da se pojave, da bi bilo lakše da prihvataju te neke zahteve. Vamo, Ajax, oni su specifični, traže, imaju dosta igrači svoje škole, ali mi je onako baš to bilo zanimljivo i rekao mi je jednu stvar, uz naravno mnogo detalja unutar same igre, ali rekao mi, kaže, znaš da smo mi, na primjer, da sam ja kao on, ali grupa igrača su promenili pressing, kako idu u visoki pressing. Sad moje pitanje njemu je bilo, objasnio mi je zašto, to ću vam reći, kako su to promenili, kako to funkcioniše, a moje pitanje je bilo zašto su menjali, šta im nije odgovaralo u tome, i on mi je vrlo jasno objasnio šta im ne odgovara njima kao igračima, nije odgovaralo u tom visokom presingu. I onda se desio sastanak sa Ten Hagom i njegovim stafom, koji je trajao, 2,5 sata, gde su on i još, on je kao kapiten i još 4 igrača, trebali je argumentovano da objasne zašto hoće da promene način izlaska visoko, i na kraju je prihvatio. On je prihvatio tu njihovu određenu ideju, jer su vrlo jasno argumentovano objasnili da možda ovo im ne odgovara zbog toga i toga, ajde da nađemo drugi neki način, i to mi se jako svidalo. I mislim da je to negde i sadašnjost i budućnost, da jednostavno trener nije autoritet sam po sebi, vi kad reka radi kako ti kažem, nego jednostavno ta neka komunikacija i otvorenost, jer su igrači posebno na ozbiljnom nivou jednostavno to kapaciteta da na svesnom nivou razumeju šta se dešava i da možemo i od njih da dobijemo povratnu informaciju šta im odgovara više ili manje. Tako da to su bili, sad sam dve stvari rekao, ali stvarno smo imali super razgovor, onako da sam razgovarao sa nekom ko je trener. Da, on hoće da bude trener u jednom trenutku, ali koji je trener s kojim bi ti sad prvo razgovarao? Da možda izabereš jednog trenera, daj da sednem s njim sad vremena. Da, ima ih dosta, ali ajde... Dobro, i Postecoglou i Flick su mi mnogo zanimljivi, u smislu, mislim, jednog drugog, na različite stvari, ali su vrlo jasni u tome što radi i dosledni, tako da eto, mi dvojica su mi onako u poslednje vreme, ali ima stvarno mnogo dobrih, kvalitetnih ljudi koji se bavi, različiti su svi. Ali kažem, eto, njih dvojica, onako, u poslednje vreme, upravo zbog tog nekog doživljaja. Na primjer, Tottenham je ekipa koja igra fenomenalan fudbal, imaju mnogo problema i ne mogu da dođu do tog nivoa. Igrači kadar nije na tom nivou, ali jednostavno igraju strašno ozbiljno organizovan fudbal i on ima kredit kod ljudi iz struke ogroman. Naravno da navijači hoće rezultate i tako dalje, ali to je dokaz da dođe do rezultata nije samo trener ili ne znam, grupa igrača i tako dalje, jednostavno ceo klub treba da bude na tom nivou da bi se ostvario neki rezultat malo više. Jer klub je taj koji napravi prevagu da će biti rezultat vrhunski ili solidan. Nemanja Matić je negde isto baš
pričao na tu temu razlike među Chelsea i Manchestera poslednje vreme. I onda je vrlo lepo objasnio kulturu u Chelsea u tom trenutku kad je on bio, koliko je važan pre svega fudbal, takmičenje, pobeda. Hoćemo da pobedimo, hoćemo, ne znam, da igramo taj fudbal koji igramo, tako dalje, pa onda ide marketing, idemo da potpisujemo nešto, idemo vamo na klub. A kažu, Manchester je malo drugačije, oni su više to sam negde u nekom intervju njegovom pročitao i video i mislim da tu onako klub može mnogo da pomogne treneru. I mora, mislim. Da, razumem te, a baš s tim u vezi Jezda je poslao pitanje sportski direktori i nedostatak istih kao jedan od većih problema srpskog fudbala. Ja sam imao tu, kad sam završio karijeru, radio sam kao direktor škole, malo kao sportski direktor i generalno interesantan mi je taj posao i to su verovatno i ključni ljudi na tim, pričam na nekom vrhunskom nivou. Imate Ragnika koji vodi, koji je selektor, ali čovjek je više direktor, znači više od trenera. I uspostavlja neki sistem i u većini klubova i sad u reprezentaciji Manchester City je, na primjer, strašan primjer, ne samo ovih godina, mi pričamo o Guardioli kao treneru i tako dalje, to je u redu, ali on prve godine nije uzeo titulu, a naredni godine je ogromne rezultate pravio, nešto što je u to vreme bilo i nenormalno za mene, ljudima je se podrazumevalo, za mene to bilo neverovatno da je takva dominacija Premier ligom na taj način. A onda smo vidjeli jedan veliki pad, ogroman broj, ne znam, poraza za redom i tako dalje i tako dalje, i tu se videla veličina kluba. Da vi iz Manchestera niste vidjeli ni jednu izjavu gdje oni sumnjaju u, ne znam, rad trenera, njegovu ideju i tako dalje, nego jednostavno bili su stabilni, mirni, traže rešenje i sve vreme su tražili rešenje kako da se opet vrate na pobednički kolosek, jer im je jasno analizom da to što se dešavalo poslednjih, ne znam, 7, 8, 10 godina nije bilo normalno. To se ne podrazumeva. To su bili fenomenalni rezultati. Normalno je da dođe do određenog pada. Usled, ne znam, igrači su stariji, neke povrede su se desile, smena generacije i tako dalje, momenti, fale neki igrači, zasićenje, ambijent, milioni razloga. I oni to unutar toga mirno sagledaju i kažu, ok, ova sezona je ta, idemo tim putem. Iako je nama sa strane, meni delo, ja sam mislio, ovi ne mogu više nikada, da se nemoguće da se vrate. Ali jednostavno ta podrška ljudi u klubu i razumevanje da je sve neki proces, a taj proces ima i uspone i padove, da dođu godine kad nije idealno, ali uvek se stoji ne samo mislim uz trenera, nego tu neku filozofiju rada kluba i onoga njihovu zajedničku. Jer oni su doveli trenera jer imaju određenu ideju kako hoće da funkcioniše taj klub, ne samo kako da igra ekipa. Znači to je njihovo zajedničko nešto i oni sad kažu ok, ajde kako ćemo opet da se vratimo da ova malo modifikujemo, da opet to ima smisla. Tako da, da, naravno, mislim, u svetu je to ozbiljna jedna stvar i sportski direktor i trener rade zajedno i veliki broj ljudi, ne samo sportski direktor, nego ima još ljudi uključenih u ceo proces. Mislim da je to ključ. Kod nas toga, ajde kažem, nadam se da ćemo doći i mi na taj nivo, kod nas toga ima malo manje, dobro što je normalno, ali mislim da vremenom, mislim da i možemo mi da se pomeramo u tom smeru. Pozicionizam ili relativizam, kako doživljavate svoj model? Ja unutar jasne strukture sloboda negde, tako da ja pokušavam da imam uvek da smo jasno organizovani u svakoj fazi, ali unutar toga da dozvolimo igračima da iskažu maksimum svog potencijala, tako da najkraće. A pita Jezda, kako je najbolji defanzivni bek lige, postoji najbolji bek lige u posedu i progresije lopte u TSC-u? On misli na Jovanovića, Stefana Jovanovića. Kad smo došli u klub, on je dovede negdje stvarno defanzivno bio dobar i neki igrače, Ćirković i tako da je ranije, kad je bio Krušecu, tako su nam bar rekli, ja ga nisam iskreno dobro ni poznavao. Mislim, znao sam ga kao igrača, ali nisam, kad ne treniram nekom, nisam imao dovoljno informacija o njemu. I pokušavali smo da nađemo za njega onako najbolje negde rešenje, posebno mi smo ekipa koja imala uglavnom loptu i veliki period i tražio sam na najbolje rešenje gde možemo kako da ga iskoristimo. Međutim, on je me oduševio pre svega koliko je onako pragmatičan, jasan,
toliko je brzo primao informacije, sprovodio da je to nevjerovatno. I onda neke zone u koje je dolazio, šta je radio, koliko je to jasno, mislim, stvarno sam onako iznenadio, iskreno. I oduševio i bio nam jedan od najstandardnijih igrača i stvarno mislim da je, jako ima dosta godina, na toj poziciji sigurno jedan od najboljih, neću kažem najbolji, ali jedan od najboljih bekova u ligi i čak može da napravi možda još jedan iskorak u karijeri ovako u poznim godinama, što se kaže, ali stvarno je onako jednu fudbalsku inteligenciju pokazao da jako brzo i dosledno ulazi u ono sve što smo hteli. Na neki način si već odgovorio na pitanje Radice, stil igre za našu ligu, nema obučenih igrača, nadam se da neće odustati, Evropa ga čeka. Hteo sam da te pitam, neko je postavio pitanje, ali sad mi je to pitanje umaklo, ne mogu da ga pronađem, a to je za Nemanju Petrovića. Koliko si imao problem u klubu sa izmenjenom ekipom i povredama igrača u TSC-u posle zimske pauze? Znaš kako, imali smo taj jedan moment gde se u prvih 5 dana Nemanja kao kapiten našo je povredio, ali nije bila povreda mala, nego je najteža povreda u fudbalu i onda je stvarno bilo stresno za sve nas. Ja moram da kažem i za mene, nekako mi je teško to sve palo, pogotovo oni u tim godinama već na zalaskoj, kažem, karijere, mnogo teška povreda. On je toliko dobar momak i bio je stvarno onako pravi kapiten i negdje ja sam pokušao da ga usmerim da često u našem fudbalu i to mi mislimo da kapiten treba da ide da viče, da se dere, da vata ljude za gušu i tako dalje. To nije u njegove prirodi, ja sam samo pokušao da mu, mislim ne pokušao, nego sam mu rekao da ja hoću da on bude kapiten, ali samo ličnim primjerom. Znači ne treba ništa nikom da priča, ne treba nikog da ne znam, vata za gušu, tako dalje, nego jednostavno da bude to što je on. Uvek prvi na treningu, uvek najbolje brojke na treningu, odnos vrhunski, uvek nasmejan, uvek podrška sa igraču i on nam je stvarno mnogo značio. Ne mi samo na terenu, nego i van terena i imao je kompleksnu ulogu i na terenu, sve što je radio, stvarno onako mislim da je njemu prijelo i nama da ga gledamo i onda od njega je krenulo to da smo na kraju imali, ne znam, protiv Čukarička smo bili bez 7-8 igrača, gde Pantović nije uopšte igrao do pred kraja, da imao neki virus, radio priprema, posle imao virus i eto, hvala Bogu da se oporavio sad. Banjac je doživao tešku povredu, tako, mislim, veliki broj, došli smo do, ne znam, 6-7, Saša Jovanović se nije oporavio, uopšte nismo mogli da koristimo, na primjer, u našem periodu u TSC-u nismo koristili Saša Jovanovića koji je bio najbolji igrač ligi u jednom trenutku. Jednostavno, mnogo mu je kompleksna ta povreda koja ga je mučila i eto, ja se nadam da će se oporaviti od leta, ali kažem, celu sezonu nismo mogli da ga koristimo, tako da to su sve kvalitetni momci koji, ajde kažem, nisu mogli da nam pomognu u ovom drugom delu. A nismo dovodili igrače, te kasnije smo dobili 3 igrača, ali ok, mi smo već polako i otišli iz kluba, gdje su došli, stvarno Degenek je došao pred prvenstvo par dana, Savić i Todorovski su kvalitetni momci, eto 3 igrača su negdje, da kažem, došla, ali ok, za nas je to bilo već kasno, ali dobro je za TSC da su došla 3 kvalitetna, pre svega dobri su momci i dobri igrači, tako da tu budućnost. U čemu je razlika između našeg i fudbala na višem nivou? Pa razlika je što ovde kod nas, uglavnom, ne kažem svi, ima dobrih trenera, ima dobrih ekipa, ali većinom treneri, jednostavno, ne treneri, nego, mislim, kad igrate protiv ekipa, hoće da pobedimo i da probamo da ta utakmica prođe, da jednostavno, kako bih rekao, daj da, neću da kažem da prevarim, ali daj da prođe utakmica. I ti nisi siguran nikad šta te sve čeka. Ti ne možeš da se spremiš za jednu utakmicu u srpskom prvenstvu, sve je moguće. I 1000 faktora. U Evropi ti vrlo jasno znaš šta te čeka, ozbiljan kvalitet, ali nema mnogo iznenađenja, jasni su neki parametri i tu negde je razlika u samo, da kažem, pripremi. I doživljaju samih utakmica. Iako kod nas vremenom imamo dosta kvalitetnije terene, ima mladih ljudi koji kratko traju njihovi doživljaji iz jednostavno razloga što, o čemu ti ja sad ovde pričamo, krene kritika, nešto i probaš, nešto svoje kritikuju malo ko
istraje u tome usled nekad rezultati su ovakvi, nekad onakvi, vi krenete da se menjate, onda kad krenete da se menjate gubite sebe, negde ste na pola, svakako rezultati budu promenljivi, ovakvi, onakvi, i nekako ne možemo da se zadržimo u tome da kažemo ok, idemo ovim putem i da dižemo taj, da kažem, nivo fudbala. Jako je bilo stvarno kvalitetnih i dobrih utakmica, bar u ovo poslednje vreme, što sam ja bio, ali jednostavno fudbal je drugačiji. Ovde ne pričamo o intenzitetu, o nekom doživljaju, samo pričamo o samoj pripremi utakmici i kako jednostavno ekipe izgledaju. Tako da eto, meni je to, ajde da kažem, razlika, jer jednostavno ovamo ima mnogo faktora na koje utičete, a u Evropi kad igrate vi se spremate za protivnika, gledate ko je trener, otprilike znate šta će da se dešava na utakmici. Sad naravno, ko se kome nametne, to je onda negde pitanje, ali eto, tu su mi onako, ajde da kažem, razlike na prvu. Obećao sam da ću te pitati za to kako si ispustio priliku da budeš ispred Zlatana u Ajaxu. Znaš kako, ja sam odrastao u Crvenoj zvezdi i u reprezentativnim selekcijama i imao sam tu privilegiju, ja sam ovde odrastao sam u Beogradu i šta god da se desi u to vreme, imali su neke ponude, ja sam imao priliku da bio sam u Arsenalu, trenirao sam tamo sa njima, pričao sa Wengerom, trenirao sa, ne znam, tamo u to vreme. Pa daj ispričaj nam neku, kako je to izgledalo, daj mi malo detaljnije, kako je stigao poziv, šta ti je rekao Wenger? Ali htio sam samo da ti kažem to da bez obzira za sve mlade momke, pričam za sebe, ali i sad sam siguran da je većina tih momaka koji su u Crvenoj zvezdi odrastaju kroz taj klub, kad dođe ponuda bilo kog kluba na svetu, da li je to Arsenal, Ajax ili nebitno, za vas je Zvezda veći klub od tog kluba. Jednostavno, ok, sad ti u ovim godinama ili neki ljudi zreli pa kažu bila je dobra prilika i tako dalje, ali za mene, vraćati se na tu situaciju, na taj period, jednostavno za mene to bilo onako, ok, to je neka ponuda i nešto, ali tvoj san i za tebe najveći klub Zvezda, pa onda ovi ostali klubovi. I negde kad si mlad, ti misliš da te to sve negde čeka, realno, nema veze, bit će prilike i tako dalje. Tako da ja imam neke drugačije emocije prema tome, jako razumem ljude, posebno iz ugla šta je Zlatan postao na današnji dan u svetu fudbala, tako da je zanimljiva priča. Možemo da razradimo kasnije, a kažem, imao sam priliku da sa 17 godina, 18, bio sam u Arsenalu, trenirao tamo sa njima, sa tom prvom ekipom. Ko je bio tad u ekipi? Henri, Vieira, Ljungberg, Menninger, golman, mislim da je bilo neki stoni tenis. Tako, onako, bilo je stvarno lepo, 7 dana sam tamo s njima bio, malo razgovarao sa Wengerom i trebalo neka ideja bila da tu dostanemo, da Premier Liga, ne znam kako to su sad oni tamo pravili, pa dođeš tu, pa ima neka kaljenja, da li Francuska i tako dalje. Desio se jedan peh, kad sam bio tu na treningu, trener je imao srčani udar koji je vodio taj trening, on je bio jedan od asistenata tamo i posle preminuo. Mi smo gledali utakmicu, onako, to je neko gorko iskustvo odatle, ali fenomenalno iskustvo u smislu, tad sam otišao prvi put i video, završi se trening, ok, teretana gde treniraju mladi i ovi protivnici, isto, to je ogromna teretana i može dođe kadet, naravno različito vreme, ali svi zajedno treniraju. Ima 30 terena, samo ovako linija deli linija ter. I ovde sa strane treniraju, na primjer, U17, U18, 2 terena pored ili jedan, ovde trenira prvi tim. Ili ovaj mladi B tim, ajde sad da kažemo, ovi koji igrali u šampione samo poravljaju njih 10, ovde je miks ove dve ekipe. Trener uzme u toku igra, prvi tim radi trening, uzme ovog iz U17. On dođe, igra 15 minuta tu poziciju i samo ga vrati tamo na trening. Jedna kultura da kad se završi ima vreme ručka od 1 do 3 i svi ručaju, mogu da ručaju zajedno. Desi se da sedne za 100 igrači iz akademije može da se desi da sednu zajedno i da ručaju i tako dalje. Znači upućeni su jedni na druge da ovi mladi vide ove starije, da nije to za njih, ne znam, da vidu jednom u životu njega i tako dalje. Nego jednostavno da je taj sutra, ako dolaze na taj trening, da im bude prirodan dolazak, da ne budu previše impresionirani i prvim timom, stadionom i šta ja znam, svime, nego da se pomogne tim mladim ljudima da kad dobiju priliku da lakše uđu u prvi tim i da kroz to neko i vide navike
najvišeg nivoa, kako ovaj radi u teretani, ne znam, kako se ponaša za stolom, šta jede, šta uzima da jede. Tako da, nekako to mi je ostalo, mi pričamo o nečemu od pre 25 godina. Da. 6 ljudi su bili tad na tom nivou, ja mogu da zamislim kako to se sad izgleda. Ali to su neke lepe stvari koje sam poneo odatle. Šta si razgovarao s Wengerom? Otkud ti u Arsenalu? Ko te zvao? Kako je to bilo? Pa, mislim, tad sam igrao u omladinske reprezentacije, kadetske i tako dalje. To se sve pratilo i negde u to vreme oni su, zvali su me ljudi koji su tad bili bliski i klubu Zvezdi i Arsenalu, kao volio bi da me vide i tako dalje, da htjeli su da dođu, pošli posle toga i konkretnu ponudu i šta znam. Tako da generalno Wenger je pratio sve živo, nema tu tajni. Danas još više prati nego tada, tad u to vreme oni jednostavno za njih nije bilo tajni koji su mladi igrači, posebno za napadače, najinteresantniji i tako da nije tu bilo neki tajni. Malo smo sedeli i pričali osnovne neke stvari, znači kako, šta, nismo mnogo. Na terenu nisam proveo s njim vreme, mi smo bili kao neka, da kažem, on je šetao okolo i tako dalje, ali vodili su drugi treneri trening, ali smo ovako posle za ručkom i to malo razgovarali, ništa nešto sadržajno, ja tad klinac 17 godina, nismo mnogo komunicirali, ali generalno lepo iskustvo, jednostavni ljudi, onako vidi se kultura prava onako fudbala i za mene onako bilo fino iskustvo, kažem. I dalje se vratim za Beograd, što je bilo. Da, Srbiju, da. A šta je bilo to sa Ajaxom i pričom o Ibrahimoviću? Pa vidi, ja nisam nešto sad to mnogo, rekao sam ti, za mene je Zvezda bila negde onako. Međutim, znao sam da je ta ponuda stigla na klub i onda su mi pokazali video od njega kao ovaj će momak da ide, kao ako ti ne budeš išao. Razlika je bila, ne znam, on je već igrao seniorski fudbal i kako su mi tada objašnjavali, igrao seniorski fudbal, ali je bio malo skuplji, valjda, ne znam, 2-3 miliona, 2 miliona valjda da je bila veća, ne znam, cifra, onda kao ja kao mlađi igrač, pa negde prednost bila kod mene sam mlađi, a možda manje cifra, tako nešto, nisam siguran sad u detalje, ali zanimljivo je da sam gledao sam video njegov, highlights, kao on će ide verovatno kao ako Zvezda tebe ne pusti i tako dalje, ovako privatno su sedeli i sećam se tog videa i bilo mi je baš interesantno, uopšte nije bio te konstitucije, da nam je prvi utisak da je on, ne znam, veliki i tako dalje, nego jednostavno ta tehnika i kako je sa lakoćem rešavao te neke situacije na golmana, kutlača, to mi je bilo zanimljivo, to mi je u stvari ostalo u sećanju. Ali, kažem, to su sve onako kad si mlad, ne vidiš ti to na taj način, niti si impresioniran toliko, ali generalno lepa životna i da kažem iskustvo onako da kroz to odrastanje vidiš šta život sve nudi, to su sve neke onako lepe lekcije. Da, i ti završiš u Sutjesci, gde si završio? Pa posle, igrali smo evropsko prvenstvo i posle toga, da, prvo sam otišao u Sutjesku, pa smo odigrali evropsko prvenstvo. Na tom evropskom prvenstvu sam bio u idealnom timu, bili smo 4. To je bio peh, baš mi je žao, nismo uspeli da i dan danas da igramo finale, jer bilo je specifično takmičenje, smo bili prvi u grupi i igrali bi odmah finale. Mi smo dobili prvu utakmicu spletom nekih okolnosti, inače ta generacija 2 godine nismo znali za poraz, stvarno onako bila super generacija, Mile Tomić je bio selektor i igrali smo onako jedan lep fudbal, on je bio avangarda za to vreme. 4-4-2, onako formacija, baš onako lepo iskustvo, imam dosta lepih sećanja iz tog perioda. I onda pre toga su otišli na kaljenje da bi igrao seniorski fudbal, da šta ja znam, i tako bilo drugo vreme, u fudbalu je jako važan tajming. Vi, na primjer, iz Zvezde sad idete u OFK Beograd, ne znam, ili Grafičar, Partizan ima teleoptik, mi smo išli po nekim sredinama onako koje pitanje da li su adekvatne za mladog igrača tog nekog, aj kažem, nivoa, i onda taj moment isto emotivnog stanja, pošaljati neko, ja sam ovde odrastao u Beogradu, onda pa sledeća stanica je negde daleko od kuće i tako dalje, tako da onako specifično i jako važno da se biraju i dobre sredine i da postoji određeni plan sportskog razvoja za jednog igrača. To u neko vreme nije toga toliko bilo je kako se snađeš, ja sam se nekad snalazio bolje, nekad lošije, ali opet kažem, dobra neka, ajde kažem da danas ovo čime se bavim, imam iskustva i uvek trudim se da igračima prenesem i svom sinu na kraju krajeva
postoje okolnosti, ali uvijek je do vas. Znači, kako se vi nosite. Nekad je ovako, nekad onako. Može trener da te voli, da te ne voli. Bila situacija ova ili ona, nekad ti se nije složilo, ali ti ako si pravi, naćeš put. Nemoguće je da ne nađe put određeni kvalitet ili neka posvećenost i nešto. Naravno, neko više, neko manje dođe u odnosu na kvalitet, na talent, neke okolnosti, ali nagrada uvek dođe. Mora čovjek da bude strpljiv, da bude dosadan i da ne mislimo da je do nekog drugog. Uvek je do nas. Možda nije ta situacija do tebe, ali suštinski kasnije moramo da uzmemo ovu odgovornost o kojoj ti pričaš za neke svoje postupke i da budemo spremni kad dođe ponovo neka prilika da budemo pravi. A ne da kad dođe prilika ti si već polurazočaran i tako dalje. Mladi ljudi imaju često tu neku vrstu kao neka polu nepravda i nešto toga bude, ali kad si ti pravi, ti to sve negde slomiš. Naravno, ne može svako, usponi su padovi veliki, ali mislim da je to onako pravi put. A kad si bio u Sutisci, jesi se sam vratio? Kako je bilo? Vratio se od mjesec dana sam ranije. Mislim, u Sutisci mi je bilo jako lepo. Prvo, bio je Poleksić, moj drug, golman, smo u reprezentaciji zajedno. Ja kad sam došao tamo, oni nisu mogli da veruju da sam uopšte tu. Ali nekako, šta znam, to je bilo neko vreme. Prvo, kad sam se spustio prvi tim Zvezde, ja sam se spustio pa sam otišao na Kanji. Vi ste imali u Zvezdi Drulić, Pjanović i Jelić. Oni su zajedno dali 100 golova. Pa dođe Boban Stojanović koji je ozbiljan igrač. Pa ne znam, tu ima igrača koliko hoćeš. Ja dolazim ja kao neko iz omladinske škole ko iza sebe misliš da si ne znam šta, u stvari tu si polako, vidjet ćemo, ima vremena. Drulić pravi transfer 30 miliona, sad Pjanović, čovjek, mislim, ozbiljni igrači. I sad, naravno, tu treba neko strpljenje. I onda odatle, i pre to evropsko prvenstvo otišao u Nikšić, onako, zanimljivo iskustvo, međutim, u jednom trenutku, posle par meseci, kaže mi tadašnji trener ili direktor, ne mogu kao, pa znaš, ali neće, sad ćeš manje igrati, promenilo se nešto, tu, i ovo je bilo još mesec dana. I ja kažem, a neću, pa dobro, ja. Odnem, vrati se za Beograd, i onda sam odigrao sjajan turnir jedan, i tu sam trenirao sa Zvezdom, i odigrali smo strašan turnir u Holandiji, u tom periodu kad sam se vratio, osvojili smo kup. Sam vratio da igram za omladince, ja sam mogu još da igram za omladince, ali sam kao, pošto sam igrao već godinu dana za starije i tako dalje, da je bilo 8-1, 8-2, lepa generacija, tu smo osvojili, bili prvaci, mnogo dobrih fudbalera, bilo igrača kasnije izašli iz te generacije. On se vratio da igram za svoju, pa smo osvojili kup, igrali taj jako dobar turnir, to mi je jako lepo sećanje ostalo, da smo pobedili Ajax i Mita Mrkela je organizovao taj turnir tamo kod njega i super je bilo, onako Zvezda do 20 godina, ali onako jako lepo iskustvo. I kasnije sam opet malo prvi tim, nisam dobio, pa onda opet neka kaljenja i onda sam krenuo malo ozbiljnije preko borca. Da, i reci mi samo pre završnog nekog pitanja u vezi sa trenerskom karijerom koja je sada tvoje polje interesovanja. Reci mi samo nešto iz fudbala. Gde ti je bilo najprijatnije? Gde si napravio dobar potez, gde si napravio pogrešan potez? Igrao si u Austriji, igrao si u Nemačkoj, igrao si u Kini. Šta je tu bilo dobro? Šta bi ti savjetovao sad nekome iz tih svojih situacija? Pa nema, mislim, dobro, loše. Imao sam sreću i privilegiju da igram u 4 različite zemlje. Onako mu kažem i različite... U Belorusiji. U Belorusiji, da, i različite kulture. Ajde, Austrija, Nemačka, slično, ali opet fudbal je malo drugačiji. Belorusija i Kina na svoj način i svaka zemlja ima nešto lepo. U Nemačkoj je fudbal najbolji. Tamo je broj 1 fudbali. Imao sam, kažem, veliku želju da igram tamo, dosetim to. I u Nemačkoj kad si fudbaler, to je stvarno prelepo, u svakom smislu. Austrija je mnogo lepa za život i tad nije bila na ovom nivou. Oni su napravili veliki progres kasnije, pričamo pre 20 godina, ali napravili su veliki progres i tamo mnogo lepo za život. I onako, sistem je kvalitetan, dobro organizovan, imaš, ne znam, 14 plata, osiguran si normalno, kao klub te osigurava i tako dalje, znači ne brineš o tome. Dok u Nemačkoj privatno osiguranje, ako si povređen, plaća osiguranje, tako da drugačije, sam plaća stan, sad vamo dobiješ stan, auto. Znači negdje socijalni program u Austriji je mnogo bolji nego u Nemačkoj za profesionalnog fudbalera, jako su vamo okej. Primanja malo drugačija. Kina opet sve za sebe, njima niko nije povređen, imao sam jako lepo iskustvo isto tamo i onako, bilo mi je fino. Opet Belorusija bliska nama, negde mentalitet ljudi,
I stvarno lepa iskustva ta neka, ajde da kažem, pre svega životna, a i fudbalska. Ali ono što negde mislim da je ključna poruka za mlade ljude da ne prestanu da sanjaju. Nema kao, sad više nije za mene, ne znam, ovo je sad nešto drugo. Nego da uvek veruju, koliko god ta karijera traje, radim, treniram i verujem da će da dođe taj put. Naravno, mora da imate osnovni neki nivo talenta, radne etike i tako dalje. Ali onda kad jednom uđete u to, i pričam i iz svog iskustva, ali i generalno iskustva drugih ljudi, da nađe se put. Nije nikad kasno, nije kraj, nego jednostavno veruju u sebe i nekad ide dole pa gore, ali može da se nađe put i svedoci smo velikih situacija gde su igrači jako talentovani bili dole ili neki igrači koji nisu bili u startu u prvom planu, ali pronađu put. Jer često se desi da igrač misli, ok, gotovo je za mene, nisam više taj, sad idem nekim drugim putem i tako dalje i prestanemo da verujemo da sanjamo. A mislim da je to potrebno, da igrač veruje do kraja, pa onda podvučeš crtu na kraju gde si. I naravno izbor odluka, ali odluke su uslovljene i okruženjem koje imate, kakva je porodica, to ne možete mnogo da birate, odnosno posle kasnije ko vodi te karijere tim igračima, to su negde i malo isplet okolnosti trenera i tako dalje, ljude koji su u klubu koji idete, možete donekle da birate, da li agent, tako dalje, ali to neko okruženje je jako važno, jer oni utiču onda kasnije i na neke odluke i na formiranje pre svega i karaktera. Dosta individualnih trenera, na primjer, dosta kvalitetno formira karakter jednog mladog igrača, da negde mu stalno ponavlja kroz da se rad veliki isplati, znači radiš posvećeno, pametno, isplatit će se i stalno ga postiče da je on taj, da ima iza sebe nešto kvalitetno. Naprimjer, to je isto, kažemo, okruženje, s kim ste svakodnevno ili ne znam, u vezi ili s kim radite, trenirate dodatno, to ste mogli da izaberete, naprimjer, u klubu, trener je taj koji je, tako da eto, tu mislim da mlad igrač onako ne sme da posustane. A kada pričamo o mladom treneru, ti si možda jedini trener koji je u fantastičnom odnosu sa svim ljudima iz saveza i klubova u kojima je radio, a nije više tamo. Neki dan si bio sa Markom Zdravkovićem na utakmici, koji je bio vlasnik, predsednik Voždovca, pa si onda bio sa Brankom Radujkom, generalnim sekretarom na utakmici sa Austrijom, pa si dobar i sa Janošem Žemberijem, koji je vlasnik TSC-a. Kako uspevaš to i kako uspevaš to, mislim, kako nastaviš taj odnos iako ste se razišli? Pa dobro, ja sam naučio vremenom, ne kažem nisam uvijek, ali vremenom sam naučio da sve je jedan proces, radimo zajedno, uvijek postoji dobra namera, ja uvijek idem da je namera dobra, pre svega moja prema ljudima, radim najbolje što mogu i kad dođe do nekog rastanka i tu je najbolja namera. Ljudi koji vode klub da kažu, ok, u ovom trenutku ne idemo dalje, ili moja, ako idem iz kluba, da kažem, ja pravim sledeći korak koji je za mene bolji. Ali stvarno sam imao tu pre svega privilegiju i sreću da sam radio u 3 takve institucije ili kluba, kao što su Voždovac, posebno na početku karijere, koji je jednostavno klub kao da je evropski, kao da ste u Evropi, i to mi negde onako i ubrzalo kraj karijere, jer sam video sebe da mogu da nastavim da se bavim ovim čime se ceo život bavim, da budem u fudbalu u jednoj lepoj sredini, sa kvalitetnim ljudima, da funkcionišem i da radim od tih direktora, predsjednika kluba Marka koji to vodi na jedan kvalitetan način, dakle sve kreće, pa onda i ljudi koji su bili u klubu, stvarno sam mogu da uživam i da započnem tu neku novu karijeru na raznim funkcijama, imao neku veliku podršku. Kasnije Fudbalski savez kao institucija, da radite sa elitnim igračima, to je za mene najveća privilegija i odnosno sam kao igrač tu, tako da mi je stvarno bilo prirodno i kasnije da jednostavno dođete do TSC-a i da Janoš je fenomenalan, predsjednik kluba fenomenalan jedan tip, stvarno sam uživao i osjećam se u TSC-u kao da sam tu par godina da radim, a ne znam, pola godine ili koliko sam već bio tamo i svi ljudi u klubu, tamo jednostavno vlada jedna evropska kultura od uslova, terena, teren u Topoli je najbolji teren u Evropi. Tako da, kažem, eto, i onda kad dođe do toga, jednostavno uvek je onako negde, uvek pamtim ono dobro i vidim kvalitet u svemu. Mislim, pozitivno. Ali, reci mi, ako vidiš pozitivno,
reci mi kako je moguće da trener koji je proglašen za najboljeg mladog trenera u 24. i u toj napravi si velike uspehe, da je sad bez kluba? Pa dobro, to je to govori tvoj, da sam kontraverzovan. Ja od početka zastupam tu tezu, meni ne veruju ljudi koje ja poznajem i sa kojima sam blizak, ali evo ja vam kažem. Pa dobro, prvo drago mi je da kad dobijete tako neko priznanje, to smo dobili pre utakmice sa Novom, pre nego što smo prošli u Ligi konferencija, je neka, mislim, obaveza. Obaveza, jako je lepo. A generalno ja sam čovjek, tako vidim, mislim da sredina u kojoj želim da radim, vidio si po ova tri sredine gde sam radio do sada, da jednostavno, neću da kažem da biram, ali da jednostavno trudim se da budem okružen ljudima koji mi prijaju i sredinama u kojima ja mogu nešto da doprinesem, da jednostavno ima sredina koje su fenomenalne, ali nisu za mene, da ja ne mogu da doprinesem ništa, ne mogu da pomognem. Ja sam pričao sa par isto ljudi koji vode klubove, ja kažem super, ali nisam ja za vas, ne mogu da vam pomognem. Jednostavno nije to, a mislim da ima sredina kojima mogu, koje su jednostavno otvorene za ovu neku vrstu komunikacija i generalno mislim da ja kao fudbalski trener mogu da donesem vrednosti koje, kad dolazim u klub, vrednosti koje ja negde i uverenja koje imam, a sve ostalo ja ne mogu da garantujem rezultat, to je posledica nekog drugog rada i tako dalje. Mi smo se super takmičili prošle godine i sa reprezentacijom i sa TSC-om, ali to nije zagarantovano. To je nešto što je bila posledica našeg rada, ali i kvaliteta tih institucija kao što su Fudbalski savez i TSC Bačka Topola. Znači, zajedno je to. Ali ono što sigurno ja mogu da donesem, to je uverenja i neki način doživljaj fudbala, igre, kako mislim da treba da se razvijaju ljudi. I negde sam na kraju ponosan i osnovno je da posle nekog rada sa ljudima u klubu, pre svega sa igračima, da kad se rastanemo, da ja sam sigurno kvalitetniji i bolji za neko iskustvo, ali pre svega da oni budu bolji igrači i bolji ljudi. Da bar ako uspem malo da im unesem negde, da kažem, nešto drugačije da osete, da vide neki način komunikacije i te neke uspehe i kad pravimo da bude onako drugačiji jedan doživljaj svega. Tako da... Ajde ti, kad si odlazio, bilo plakanje. Dobro, imali smo onako stvarno, mislim i u Topoli i s reprezentacijom imali smo stvarno i lepe momente. Ne mislim samo na uspeh, nego i ovako, kad prođete nešto. Ali kažem, najveća privilegija je da, evo, na primjer, mi smo otišli sad, spomenuli su Maksimovića koji je zajedno sa Cvetkovićem u reprezentaciji. Mimović je tu od ranije, ima mladih momaka, ali isto tako u Bačkoj Topoli imate neka dva, Cole Stančić i Stefan Mladenović. Stefan Mladenović je najmlađi, isto je bio na Kipru sa nama, najmlađi strelac u istoriji kluba. Za kratko vreme Pantović, ne znam, to je Prestiž, Stanić, tako dalje. To su sve momci koji imaju, Bili Radojević koji je mladi reprezentativac, to su sve momci koji imaju pre svega u ovom trenutku jako veliku vrednost za klub. Dva transfera su već napravljena, Ćirković i Đakovac, tako da ima jednostavno radili smo zajedno prošlo neko vreme i tim momcima je ostalo da onako su za nijansu njihova vrednost i pokazali su kakav fudbal negde mogu da igraju. Naravno, da li je to dugoročno donalo, ne znam rezultat kakav, ali ne znam sad da smo mi trali, ne znam koliko, nema veze, ali taj period koji smo bili zajedno, izašli smo iz toga svi negde kvalitetniji i bolji, a opet kažem i lepo je da u TSC imaju dva mlada momka kao što su Cole Stančić i Stefan Mladenović i Mali Tomović koji su isto reprezentativci. Znači za kratko vreme nekog rada koji smo imali zajedničko, gde smo na pripreme sa nama, izuzetno se dobro ponašali i sad TSC Bačka Topola, na primjer, ima 3 reprezentativca omladinskog i kadetski. Tako da to su neka zadovoljstva koja pokušavam uvijek da nosim, jer sam rezultat nije garancija, nije uvijek. Dobro. Hvala ti mnogo. Hvala ti na razgovoru. Bilo je zadovoljstvo. Malo si bio nasmejaniji i opušteniji nego obično, jer tvoja supruga Sabina kaže, molim te kad budete pričali, uživajte u razgovoru, jer on je nekako, kad je javni nastup, nekako si malo zatvoren, ali mislim da su ljudi možda malo naslutili
deo neke tvoje energije, razmišljanja. Rekla mi je Sabina da, kad sam je pitao šta bi mogao te pitam, da si bio jedan od prvih koji je uveo tokom korone onaj rad individualni s igračima online, preko telefona. Da, period u Voždovcu kad smo bili, mislim prvo da, ona mi je mnogo pomogla, imam divnu suprugu i ono kad, znaš, negdje sam pročitao kao da bi imao dobru ženu u životu, samo Bog može te časti, nemaš ono... Ne zaslužuješ kao. Da, samo može te časti ako hoće, tako da sam ja imao tu, i to se često i njoj to kažem, imao sam tu, kažem, sreću da, i onda smo, kad je to krenulo, s njom sam razgovarao i bukvalno smo prvi to počeli da radimo, kao šta nisam ni, kao može, ne može, kako bi to funkcionisalo. I vrlo brzo smo to počeli, kasnije, posle nekih 7 dana su svi to radili čak na onim njihovim onim video bimovima i čudimo onako podigli na najviši mogući nivo, ali stvarno smo sa tadašnjim stručnim štabom to pokrenuli, onako bilo je zanimljivo, ali negde na njen predlog, njenu inicijativu. Tako da. Ajde sad neću više da dužim to, ali znam da si tokom karijere i kada se spremaš s igračima radiš često individualne razgovore, pa ne znam, napraviš im snimak, pa razgovarate, pa i mnogo stavljaš akcent na taj individualni, lični odnos i da ti je to bitno. Ali bih hteo samo još za kraj da mi kažeš, kad su ljudi, pojedinci, trenutnom situacijom na poslu, u odnosu, u porodici i tako dalje, kad su nezadovoljni, pogotovo sam hteo da mi ispričaš, neću da kažem ime, ako se sjećaš kad si pričao sa svoja 2 saradnika koji su bili nešto nezadovoljni nečim, kad si im rekao koliko je bitno da ceniš ono što u tom trenutku imaš, jer bi neki ljudi platili za to. Imao mi jednog zajedničkog prijatelja koji je često tako gleda na neke stvari, ali ti uvek gledaš nekako iz pozitivnog ugla, pa bih voleo, eto, još jednom da kažeš i tim mladim ljudima, svakome se od nas dešava da uvek misli da može bolje, da za njega, da te okolnosti mogu da budu bolje, da plata treba bude veća, da odnos treba da bude bolji i tako dalje, što vrlo često jeste situacija i oni objektivno sagledavaju, ali to je ono što ti kažeš, ta situacija ne treba da te unizi, da ti ne radiš na sebi da budeš bolje, ako sam dobro sad parafrazirao. Da, dobro, ja trudim se pre svega da i na svoje saradnike, ja sam da budem bolji. Ako negde ti ja nešto pričamo, ja to što pričam tebi, pričam i sebi, ne da bi ja negde pametno, trudim se da ja budem u tome, a to je pre svega da budemo zahvalni, kao što sam ja sad tebi ovde uspeo da klubove kojima sam radio ili ne znam šta se sve dešavalo i nešto manje lepo i više lepo, ali da budem zahvalan na prilici da sam mogao da radim ovde i ovde, da ne budem negde ogorčen da ne znam, ovo sam mogao bolje ili ovde nisam i nešto me dugo čekalo, jer mislim da svako od nas ima prostor da bude onako zahvalan na mnogo stvari, na onim običnim, a opet i na nekim velikim, samo nekako kad smo mi u pitanju, mi to ne vidimo dobro, ali kad nam neko sa strane to malo posluži, ne postoji niko ko se zamisli, pa dobro, da, to si upravo. Da li porodica u pitanju, da li neki poslovni uspesi, status, milion detalja koji su jednostavno da stvarno budemo zahvalni. Sad, normalno je neka te ambicija i našem prijatelju i svim ljudima mladima, ja njih razumem. Ambicija te vozi, ti stalno hoćeš više, stalno hoćeš neku drugu potvrdu, podršku i to je normalno. Ali pre svega osnovno je da se trudimo da budemo zahvalni i da mi budemo bolji. Moj Dobrica, moj drugi put ga spominjem, ali on stavi pod Frijeh Pavle i neko, bit će nam bolje kad mi budemo bolji. Znači, stalno negde da se trudimo da što mi budemo kvalitetniji. I onda nemoguće da ne dođe, jer svi hoće kvalitetne ljude i da se druže i da ne znam, sutra rade sa nekim i tako dalje, šta god da hoćemo. Ili hoćemo da imamo dobrog partnera. I sad napišeš, na papiru napišeš sve, koje osobine treba da ima tvoj partner. I napišeš sve to. I onda sve to uzmeš da postaneš ti. da bi privukao takvu osobu. Tako da negde, stvarno mislim da je onako to neki put i u komunikaciji sa dragim ljudima pokušavam da idemo onako negde eto da idemo tim putem, jer mislim da je tako lepše. Da.
i poučnije i pametnije i na kraju krajeva i ti mladi ljudi koji nas okružuju su često, to ti priznajem, bolji su nego što mislimo, što ih doživljavamo. To priznajem za to. Ti misliš i za mlade ljude oko nas, i za igrače, i za neke ljude tu koji su sada tu bitni, važni, preuzeli su neku odgovornost. Stvarno, neki put te iznenade prijatno, tako da to ti priznajem, to priznajem. Biće još prostora da ti ja razmenimo, Bogu hvala. Hvala još jednom, bio je to Jovan Damjanović, najkontroverzniji, nekontroverzni srpski trener. I eto, hvala još jednom na razgovoru. Ovo je kraj jednog perioda, jednog ciklusa i eto, vidjet ćemo kako će to ići dalje. U svakom slučaju, hvala na još jednom razgovoru, na gledanju. Do sledeće prilike, pozdrav. Ćao.